bez ustručavanja. Dobro večer. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja u 2024. godini na KTV televiziji. Hvala što pratite i naš kanal Bez cenzure, tamo možete pogledati sve naše emisije Bez ustručavanja, Bez pardona, Bez cenzure i Bez straha sa Nemanjom Šarovićem. Moj večerašnji gost je Miroslav Parović iz Narodnog slobodarskog pokreta. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Evo, napravit ću jednu malu paralelu, pa bih volio da se nadovežete. Sećam se kad je drug Tito se vraćao iz posete afričkim državama ili poseta Kini, Severnoj Koreji, i onda skupi drugove iz komiteta pa im ispriča šta je to na putu kroz nesvrstane zemlje on uspeo da postigne. Na to mi je ličio povratak Aleksandra Vučića iz Davosa, gde je sada napravljen jedan medijsko-politički performans gde su adekvatno društveni i politički radnici zaseli tamo u Palati Srbije da poslušaju šta je predsednik nam donosi iz Davosa. O sadržaju i o samoj manifestaciji želim da čujem vaše mišljenje. Pa cijela ta predstava koju je Aleksandar Vučić izveo i dao je radni naslov Skok u budućnost jasno pokazuje više stvari. Jedna je ovo što ste vi naveli, a to je da on i dalje kopira Tita koliko može. I u stvarima koje su ostale kao neke naslage sećanja ljudi, da je tada kada se Tito vraćao sa nekih putovanja, da je uvek donosio nekakva, da tako kažem, blaga i neke nove mogućnosti, što je u jednom delu i bilo tačno, zato što je Tito odlazio na ta putovanja i otvarao nova tržišta. Tako je. Pa onda vi kada se vratite iz neke Afrike, ne znam, iz Libije, iz Iraka, Libana, već gde sve, Irana i drugih zemalja gde on išao, Egipta, onda je donosio poslove, pa je onda Energoprojekt radio brane po Egiptu, po Libiji, pa su onda naši stručnjaci pravili turbine, pa su podizali elektrane i tako dalje. Znači, realno je upošljavao privredu ondašnje Jugoslavije. Sad, naravno, nije to bila Titova pamet, to je bila neka vrsta prećutnog dogovora Amerike i Sovjetskog saveza da se taj deo sveta koji je tada tek izlazio iz onog neokolonijalnog ili kolonijalnog procesa da ne doživi veliki šok, nego da ga neka država kao što je Jugoslavija na neki način mirno uvede u neku luku, ali istini za volju jeste se to iskoristilo za mnoge stvari koje su bile na korist građanima Srbije. Ovo što je sad Vučić uradio, dakle, on nije otvorio ni jedno novo tržište za Srbiju, dakle, jer da biste otvorili bilo kakvo novo tržište, vi morate da imate bilo kakav proizvod. Srbija ne proizvodi apsolutno ništa. I to lako možete da vidite tako što razmislite i kažete, dobro, šta mi to pravimo? I onda kažete, dobro, da li pravimo automobil, ne pravimo, da li pravimo traktor, ne pravimo, da li pravimo priključne mašine, ne pravimo, da li pravimo kamion, ne pravimo, da li pravimo neku novu tehnologiju, eto veštačku inteligenciju o kojoj se priča, ne pravimo. Šta pravimo? Ništa. Kako to najbolje možete videti? Pa po nivou toga šta izvozimo. Naprimer, nove tehnologije smo prošle godine izvezli oko 900 miliona evra. Mađarska je izvezla 25 milijardi evra. Znači, naš severni sused je izveo toliko novih tehnologija. Rumunija izvozi ogromnu količinu softvera, takođe kao i mi, to je na našem nivou. S tim, što pored softvera, Rumunija izvozi, na primjer, i Dačiju. Prošle godine je najprodavaniji automobil bila Dačija, u Evropi čitavoj. U toj klasi malih automobila, Sandero je bio najprodavaniji automobil. Znači, Rumuni neki, koji su pre 30 godina služili za podsmehivanje, danas imaju najprodavaniji automobil. Njihovi ljudi, dakle, odlaze ujutru u neku fabriku, rade od 7 do 3 ili od 8 do 4, nije ni bitno, i kada završe taj svoj radni dan, proizvod njihovog rada je nešto što realno donosi novu vrednost i podiže brutodruštveni proizvod. Digresija na Dači piše Made in Romania. Tako je, pa sve je proizvedeno u Rumuniji. Iako je francuski projekat i Jugo, odnosno zastava je bila Fiatov projekat, ali je to bilo Made in EU. Tako je, pa i najveći deo delova za Dačiju, dobar deo delova je proizveden baš u Rumuniji. Ne proizvodi se motor i menjač, neke komponente možda, ali ove druge stvari se proizvode tamo. Dakle, realna dodata vrednost vam se u tome. E sad, Vučić se vratio iz Davosa, njemu treba nova predstava da ljudi ne bi gledali sadašnjost. I zato on sada priča
idemo u budućnost. On sada u troskoku ide. Znači, on sada kaže, sad idemo u 2027. Pa će onda u 2027. i u 32. i tako redom. Dakle, zašto? Zato što treba da skloni fokus pažnje ljudi sa aktuelnog momenta. A aktuelni moment je takav da, na primjer, se ove zime, konkretno za ovaj Božić, prodalo najmanje prasića u našoj istoriji. U prevodu, najmanje ljudi je ove godine jelo pečenje za Božić. I kada pričamo o razvoju nekog društva, onda je to bolji pokazatelj nego kad vi pričate o nekom imaginarnom brutodruštvenom proizvodu. Jer taj brutodruštveni proizvod, to vam je apsolutna budalaština. Dakle, to ne znači ništa. Služi samo za opsenu. I sad vi kad pričate nekome na te brutodruštveni proizvod, kažu, čoveče, vidi ti ovo, kakva je to tema. Znači, to je jedna zaista budalaština i pogotovo za države koje su kao mi, koje izvoze sirovinu. Jer vi u brutodruštvenom proizvodu prikažete, mi smo iskopali toliko i toliko bakra. Ali od ukupne količine bakra koju smo iskopali, 3% vrednosti je samo naše. A vi ste u brutodruštvenom proizvodu prikazali 100%. To vam je prevara, zato mi imamo te kao skokove, ali mi od toga nemamo ništa, što se najbolje vidi na tome da nismo mogli da jedemo pečenje. To je najbolji pokazatelj. Drugi pokazatelj vam je realan kvalitet života, koji možete dogledati u statistici koliko ovaj narod godišnje pojede mesa. U Evropi smo među najmanje ljudi koji jedu meso. Mleko, među najmanje. Zato što jedemo izuzetno malo kvalitetnih sireva, a za proizvodnju kvalitetnog sira treba puno mleka i onda kada se preračuna po glavi stanovnika, mi jedemo 3 puta manje i mesa i mleka nego razvijene evropske države. A onda to sve kada prevedete, onda dođete do podatka koji je isto tako vrlo lako proveriva, to je da je životni vek u Srbiji 15 godina kraći nego u razvijenim državama Evrope. Znači, naš čovek živi lošije, neuporedivo, jede neuporedivo lošije i živi neuporedivo kraće nego čovek u razvijenim državama. To vam je rezultat politike. Kako takav čovek reaguje na ovu predstavu, na ovo što mu se nudi? Jer posle izbora Srbija ne sme da stane, mi se ne krećemo u istom pravcu, nego skačemo ka cilju koje nam je zadao Aleksandar Vučić. Pa narod je sluđen. Mi moramo i taj deo da znamo. Čovek koji je u egzistencijalnom problemu, čovek koji ne može da plati dažbine, koji ne može da kupi osnovne životne namirnice, čovek koji je pre 3 meseca dobio jeftin parizer, sećate se, to je pre 3 meseca bila kampanja, jeftin parizer, jeftin džem, jeftino mleko, sećate se, bolja cena, pomoć životnom standardu. Od toga do toga da skačemo u 2027. ide nam plata skače puta 3. To je prošlo 3 meseca. Sad taj čovek gleda, u čudu je bio i s tim parizerom. Nekako čini mi se da se ljudi više obradovali tom parizeru nego ovim pričama. Realno, do parizera su nekako i mogli da dođu i to je sada. A do 2027. ja mislim da je svima, čak i najvećim entuzijastama koji podržavaju vlast, jasno da od toga nema ništa. Da je to još jedna predstava, ali ja otprilike to posmatram i čini mi se dobar deo ljudi to posmatra. Kao ono kad onaj David Copperfield, kad pravi one velike predstave. Sad Vučić je do sada se bavio šibicarenjem, pa je mogao onako da izvuče nekog zeca i šešira, mogao jednostavnije fore, ono maramicu iz uveta. Međutim, sad ljudi su to provalili, da ima zeca iza, i sad onda mora da pravi veće događaje, i onda kao Copperfield prolazi kroz kineski zid ili tako nešto. Prosto sad mora da budu te opsene, moraju da budu mnogo, mnogo gore i mnogo skuplja produkcija. Vidite, sad produkcija je bila mnogo skuplja. A kako je reakcija gotovo ista tog čoveka koji mu veruje i kada on lepi znak Mercedesa na neki kamion i sada kada mu nudi neku halu u Surčinu koja će koštati 15 milijardi? I stepen poverenja je 10 godina gotovo nepromenjen. On ide 46 do 56%. Dakle, ljudi, neki se razočaravaju, ali drugi ljudi očigledno počinju da mu veruju na novo. Nisam ja siguran. Kao što nam statistike nisu dobre, kao što nam je lažna cijela statistika, tako nam je lažna i izborna statistika. Dakle, to u tu podršku Vučićevu ja zaista ne bih smeo da se zakunem da je na tom nivou. Znači, ona je drastično manja. I uzrokovana je sa nekoliko stvari. Jedan je da zaista ima ljudi koji mu veruju. Pa u svakom društvu imate ljude koji
po pravilu se vezuju za vlast kakva god da je ona. Znači, imate jedan broj takvih. Imate jedan broj ljudi koji su potkupljeni. Imate jedan broj ljudi koji su ucenjeni. Imate jedan broj ljudi koji ne mali, koji su zavedeni. Jer nije projekat Vučićev samo taj dolazak iz Davosa u Palatu Srbije i ta predstava tog dana. Jer do te predstave da bi došlo i da bi ona mogla da bude uverljiva, ovaj narod je pripreman preko projekata, na primjer, koje vodi Željko Mitrović već godinama unazad. I onda kada on priča o Expo 2027 kao najvećoj razvojnoj šansi, kada prikazuje one kulise tog sajma, to je nešto što je Željko Mitrović, na primjer, već radio. Na primjer, Željko Mitrović je u Šimanovcima, što je 15 km dalje od Surčina gde će biti ta Expo, već pre nekoliko godina napravio studije za snimanje reality show programa. I vi tamo u tom studiju imate Belu kuću, imate Veneciju, imate što god hoćete. I sad, iz perspektive gledaoca, neki Janjuš, Dalila, Stanija, Matora i već ne znam kako se zove, svi ti likovi reality show programa, za gledaoca oni su u Veneciji. Oni uživaju u životu, oni su u luksuzu, u ne znam čemu, a u suštini oni su u hali u Šimanovcima. U studiju kao ovaj naš što je. U neverovatno lošim uslovima, slabo hranjeni i tako dalje i tako dalje. Međutim, za gledaoca koji to gleda, oni su u izobilju. E tako se ljudi pripremaju, to je programiranje ljudi. I ja mislim, ako do sada to nije bio slučaj, pošto vidimo da Vučić je u tom Davosu uvek držao magareće klupi i ja bih rekao nezasluženo ga organizatori drže u zapećku. On tamo može da drži predavanje. U nivou manipulacije ljudima, u nivou uništenja duha, morala i svega drugoga, on je daleko ispred Klausa Švaba i svih onih koji oni tamo dovode. Daleko ispred. Jer ovo zaista nigde ne možete da vidite. Tu priču, do duše u stvari, ajde da budem pošten. Ja sam mislio da mi kao društvo degradiramo, a da drugima se to ne dešava. Međutim, sad gledam u Nemačkoj, vlada protestuje protiv opozicije tamo. Scholz predvodi demonstracije protiv alternative za Nemačku. I onda kažem, pa znači to je prvo kod nas primenjeno. Što znači da i Nemačka i Evropa idu našim putem. Treba da se zabrinemo. To je kao u top listi kada je vlast protestovala protiv rudara. Pa mi je, sećate, kod nas su ti protesti bili, ali evo sad u Nemačkoj su masovne demonstracije protiv opozicije. Da, da. Pazite, u liberalnoj demokratiji idu protesti protiv stranke koja nije zabranjena. Ali evo, sad sam proverio. 2014. godine u aprilu su bili izbori. Dakle, ajmo da kažemo skoro pa 10 godina unazad. Lista Aleksandra Vučića je dobila 48%. Nominalno to je oko 1,7 miliona glasova. Dakle, on 10 godina ne pada ispod 40%. I sad je dobio 40% i nešto procenta. A 10 godina promenila se struktura glasača. Pomrli su neki njegovi glasači. Došli su novi. Brojka manje više je tu. 40% i nešto. Nijedan vladar posle 10 godina vlasti, osim pomenutog Josipa Broza, nije imao toliku podršku. Ba nije, ima ih. Ima i, kako se zove, i Severne Koreje, ima i iz Belorusije. Govorimo u srpskoj modernoj istoriji. Vi znate da sam ja bio u dobrim ličnim odnosima sa Vučićem. U jednom od naših razgovora, pre sad već ima 10 godina najmanje, imali smo tu analizu šta bi trebala bude budućnost Srbije. I ja sam tu stalno insistirao i od kad se bavim ovim, jer to je prosto prirodna stvar, da mi treba da ulažemo u razvoj. Prvo u obrazovanje, pa onda u razvoj. Dakle, jer jedino kroz razvoj možete napraviti novu vrednost. Ne možete da napravite novu vrednost bez razvojne komponente. To je nemoguće. Možete jedino iskopate bakar pa ga prodate, ali to je ograničen resurs. Dok ga imate, prodajete i onda posle toga zatvarate radnju. Ali da biste stalno imali razvoj novih vrednosti, onda morate da uložite obrazovanje. I sad mi pričamo i dotaknemo se i teme Kosova. Ja kažem da mi na Kosovu takođe, da je to suština, da mora univerzitet u Kosovskoj Mitrovici da bude najjači univerzitet u Srbiji, da mi treba da uložimo tako da on na Šangajskoj listi bude ispred svih drugih, da bude prosto primer da želiš da odeš tamo, jer to onda borba, da kažem, i da ljudi koji žive na Kosovu, u našoj Srbiji, treba ne da dobijaju pomoć ovo što sad stalno se daje neka milostinja, nego da dobijaju sredstva da osnivaju firme i da osvajaju tržište
ne samo na Kosmetu, nego i u Albaniji, dakle, da koriste mehanizme i da osvajamo tržište u tom delu Balkana. I on kaže, nikako. Kao ako ih napravimo takvima, onda neće biti vezani za državu. Nego moraju budu stalno vezani za državu. Ja tad zaključim da on čovek to što je sprovodio tada na Kosovu na jednom ograničenom broju ljudi, malom broju ljudi u enklavama praktično, u okruženju, pa je lakše da se vrše eksperimenti. On je to samo preneo kad je video da to dobro funkcioniše na malom prostoru, samo je proširio na celu Srbiju. I on nas pravi socijalnim slučajevima. I kada dovedete čoveka... Zavisnim od države. Zavisnim od države, pa što to je socijalno. I kada dovedete čoveka da sa tih 10 godina, ovo što sad pominjete, želje ljudi su ovde padale. I sada su svedene na minimum. Da nešto pojedu, da plate račune i ostalo. I on pojeftinjuje sebi kroz te razne kampanje, kroz razne, sve ovo čemu prisustujemo. On sebi pojeftinjuje kupovinu izbora. Jer njega sad izbori koštaju 1,5 milijarde evra, on to podeli iz budžeta i to je to. Ali su obećanja skupa? Ali obećanja su, kažem, naravno, obećanja ludom radovanje. Dakle, on je to isto doveo do perfekcije. Dakle, tu više niko ne podrazumeva da je to. On samo daje temu tim njegovima za priču. I ti sad kad kažeš, e, ovo je budalaština što priča o tom Expo u 2027 i iznosite argumente, vi se tu ne suočavate sa racionalnim stavom preko puta. Nego ja kažem, a to je san. Znate? I kako ja sam mogu da kažem, e pa dobro, ne mogu ja da se, nisam ja Vučić pa da pređem u 2027 pa da donesem dokaz da to nije bilo tako. Ja mogu da kažem, izvinite, evo, ajmo da napravimo nekoliko eksperimenata, vrlo jednostavnih, čak nije ni nemoguće da napravimo cela Srbija ekskurziju u Plovdiv, u Bugarsku. U Plovdivu ste imali 3 ekspo izložbe, 1981. 85. i 1991. Inače, taj sajam u Plovdivu je možda i najveći u jugoistočnoj Evropi, ili jedan od najvećih. Odemo u Plovdiv, koji ima, opet kažem, 3 izložbe ekspoa, i vidimo da li je taj Plovdiv i da li je Bugarska cela postala najrazvijenija država, jer po toj logici koju su nama sada rekli, pa Bugarska bi morala bude razvijenija od Nemačke, jer je imala 3 ekspoa, a mi sa jednim ako ovoliko napredujemo. Pa šta bi onda Bugari trebali da rade sa ta tri? Kad ste rekli da je država, dakle, glavni arbitar i da drži u zavisnom položaju naš, ja kažem, i radničku klasu, i biračko telo, i gotovo ceo narod. Dve strane iste analize. Dakle, nemam ništa protiv izložbe, jer u 19. veku, na primjer, kada je Engleska bila najjača, sredinom 19. veka bila velika izložba u Londonu, Francuska, Pariz, grad svetlosti, 1899. takođe, velika izložba. Dakle, države su, kada su jačale, kada su se osetile dominantnijim i kada su želele da naprave iskorak u bilo kom pogledu, finansijskom, političkom, geopolitičkom, pravile te vrste izložbe. Ja nemam ništa protiv toga da smo mi u takvom stanju. Ali vaša analiza je bila savršeno precizna. Takve izložbe obično prave privatni sektor. Takve izložbe prave zapravo kapital koji želi da se umnoži. Ovde ga pravi država. To je potpuno besmisleno. Zbog čega? Pa besmisleno da ga pravi država. To mora da pravi privreda. Jel, ko ima interes od sajma? Evo, na primjer, sajam knjiga. Interes od sajma knjiga ima u jednom samo segmentu država zbog održanja kulture. A u najveći razlog za održavanje sajma izdavači. Imaju ljudi koji su izdavači. I oni ljudi koji pišu. Da. I onda svi oni zajedno, i izdavači, i ljudi koji pišu, i donekle država, organizuju sajam i onda je on uspešan. I onda, zašto? Jer njima je sajam služi da dođemo svi mi i da vidimo nova izdanja, da kupimo na sajamskom popustu i tako dalje. I tu su svi zadovoljni. I sajam knjiga je u Srbiji apsolutno održiv. Jer je, ljudi čitaju, ljudi dolaze, ljudi plate ulaznicu i ljudi kupe knjige. I sve se zavrti za tu godinu i celo izdavaštvo živi od toga. Još jedan jedini sajam u Srbiji je potpuno održiv, to je sajam poljoprivrede u Novom Sadu. Opet zašto? Jer imamo još uvek poljoprivredu, mada sve manje, ali dok smo imali poljoprivredu u punom obimu, vi ste imali da je sajam organizovao IMT, IMR, Zmaj, Đuro Đaković i već iz one Jugoslavije koji sve proizvodio traktore i priključne mašine i plus industrijski, poljoprivredno-industrijski kombinati. Servo Mihalj,
PIK Beče i PKB Beograd i ostalo. Onda su oni ljudi imali veliki interes da jednogodišnje i domaća i međunarodna javnost vide naša dostignuća. Pa onda, naši instituti za semena su imali ogroman interes i davali su ogroman novac za taj sajam, da bi dolazili ljudi iz čitavog sveta da kupuju naša semena, suncokreta, kukuruza, šećerne repe i drugo što smo proizvodili. I tako smo osvajali tržišta. Šta mi sada da stavimo na štandove Expo 2027 kada u to uložimo eto sve te pare? Šta mi to postavljamo domaći? Kažemo, evo, mi ovo nudimo svetu i kada ceo svet dođe i vidi to kod nas, mi ćemo onda da eksplodiramo. Šta? U toj analizi ste rekli da je prvobitna procena bila 9 milijardi evra, sada je na 5 milijardi evra skočio sada čitav taj... Na 15 milijardi čitav taj vašar. Tako? I ja neće se završiti ispod 20. I baš ste dobro i politički izraz upotrebili, vašar. A to jeste vašar. Šta je izložba tog tipa, to je vašar. Bolje da ga zovemo pravim imenom. Jer u normalnim okolnostima, da imamo privredu, onda bi to moglo da bude nešto što nije vašar. Ovo da će se kod nas svesti, tako se i zove. Sporta i igre. Tako je, znači, to je naziv čitave izložbe. Znači, to je besmisleno. Ali vi sada imate, zašto je još besmisleno, ajde i taj deo, vi nemate uopšte ukalkulisan taj trošak, koji je trošak gotovo dva budžeta Srbije, ili nešto jače od jednog budžeta Srbije, u bilo kakvim razvojnim planovima, jer se strategije razvoja donose na desetak godina, uopšte nemate to predviđeno. Nego se ovde frljaju, oni kažu, sad ćemo dati 15 milijardi za ovo, pa 17 za vojsku, pa 30 milijardi za energetiku. Vi kad izračunate šta se tu sve priča, koliko ćemo mi milijardi u sve da uložimo, pa to je da smo, ne znam, Nemačka, ne bismo mogli to da izdržimo. I naravno da sve to, i nažalost to sve neće biti ni na koji način realizovano. Pritom, šta neće biti realizovano? Ono što nam zaista treba, to neće. Ovo što nam ne treba, tipa te hale, te kulise u Surčinu, e, to će sigurno biti napravljeno. Zašto? Pa zato što je tu korupcija najveća moguća. I drugo, zato što će to svetlucati i narod će da gleda u to svetlucanje, a kad vi, na primjer, pravite projekat, ne znam, ovo što ja stalno se zalažem da treba da napravimo hidroenergetski sistem Lim, Zapadna Morava, sa velikom akumulacijom vode u tom delu zapadne Srbije koji inače ne naseljen i da ta voda onda služi za proizvodnju u reverzibilnoj hidroelektrani Bistrica za proizvodnju električne energije plus još kaskadno na zapadnoj Moravi takođe proizvodnja električne energije i rezervno snabdevanje za pijaću vodu za čitav region Šumadije i Beograd. Jer Šumadija je, kao što svi znaju, nema vodu. Tu je oskudna je time. I vi možete da jednim udarcem rešite energetske probleme i egzistencijalne probleme vezane za pijaću vodu i probleme sa bujičnim poplavama u tom delu Srbije. Dakle, jednim projektom koji bi koštao možda 2 milijarde, nešto malo jače od 2 milijarde, dakle, 8 do 9 puta manje od onoga što ćemo potrošiti za vašar 2027. I da smo to napravili, onda bismo mi mogli da kažemo, dobro, sad Srbija nudi jeftinu električnu energiju. I onda može iz Evrope da kupi, evo sad ove godine je bilo vrlo, vrlo specifična situacija, imali ste viškove električne energije u Evropi i negativnu cenu. Naprimer, Nemačka je u nekom periodu morala da plaća da neko preuzima struju od nje. E sad, kad Nemačka ima višak, obično i svi drugi imaju višak, jel tako? Niko nije tu sad, to su, naprimer, to je bila situacija sunčano vreme i jak vetar. Zato što ima i sad izgrađeno puno solara, jun, jul, mesec su bili vrlo sunčani i sad dosta vetra. E, i pojavili se viškovi. I s tim viškovima vi onda ne znate šta da radite. Sad možete da raskačite te vetroelektrane i to da ne radi, ili ako postoje objekti kao što je ta reverzibilna hidroelektrana Bistrica, onda neka Srbija povlači tu električnu energiju besplatno, puni akumulaciju svoje reverzibilne hidroelektrane, i onda tu akumulaciju i tu energiju koristi onda kada te energije nema i kada je ona vrlo skupa. I onda vi na tom samo što prepumpate energiju iz Evrope kod sebe možete jako puno da zaradite. Zašto to znam? Mi to sada radimo jer mi imamo jednu reverzibilnu hidroelektranu jer su neki ljudi pre 40 godina
I jače od toga. Ovi koji su radili po Libiji, Iraku i ostalima, oni su napravili strategiju kako treba da razvijamo našu energetiku. Pa su pre 40 godina napravili kod Bajine Bašte, pored postojeće hidroelektrane, još jednu, tu reverzibilnu hidroelektranu, pa napravili jezero Zaovine. I tada to niko nije podrazumevao, tada to nije bio projekat koji je bio finansijski isplativ. Tek danas taj projekat dobija puni svoj finansijski efekat, a ekonomski gledano, pošto vi kada radite te kalkulacije, evo za ove koji to, da probam plastično da objasnim ljudima, imate s jedne strane finansijske tokove i finansijski interes. To znači, kada pravite neki posao i kada kalkulišete samo tokove novca, koliko ste uložili, koliko vam se vraća i po finansijskim kriterijumima neki projekat vam je održiv ili isplativ, onda kada vam on posle nekog razumnog roka vrati početnu investiciju i počne da donosi neki prihod. Ekonomska isplativost projekta uopšte ne mora da bude u korelaciji sa finansijskom isplativošću. Ekonomski isplativ projekat može da bude i neki projekat koji je na gubitku sam po sebi, ali koji donosi neku novu vrednost. Pa onda vi iz tih novih vrednosti kupite finansijske benefite, pa kad sve saberete, onda dobijate pozitivno. Naprimer, ajde time da zaključim, da bi bio slikovi do kraja. Hidroelektrana Đerdap ni do dana današnjeg finansijski sebe nije isplatila. To je preobiman projekat. Ogroman projekat. Kad bi gledali samo po cenama struje koja je prodavana, ona sebe nije isplatila. Ali kada uračunate da je pre izgradnje hidroelektrane Đerdap, da nije bila moguća gotovo plovidba kroz Klisuru, da su se lupali trgovački brodovi, da je mnogo vremena su brodovi stajali sa jedne ili s druge strane Klisure i da nije saobraćaj tekao. Kada to ukalkulišete, kada ukalkulišete koliko je robe prošlo umeđu vremenu, onda je taj projekat hiper isplativ. E sad, ovaj Expo 2027 nema ni finansijsku, ni ekonomsku logiku. Nije isplativ ni finansijski, ni ekonomski. I zato mi nismo ni videli ni jedan elaborat o njemu. Zato mi nismo videli čak ni pokušaj da se nešto, ajde da kažem narodski, smuva. Pa da nam kaže, evo, ovo su rezultati. Jer da vidimo rezultate, onda bismo videli gde su nameštanje. Onda bismo mogli da kažemo, pa čekajte, ljudi, ste normalni. Pa, mislim, o čemu pričate? Nego su oni sve sklonili i sve se svelo na ono što radi, već opet kažem, Željko Mitrović, na to da vi gledate Janjuša u gondoli i mislite da je on u Veneciji, a on u stvari u Šimanovcima na ledini. Dakle, to vam je... Idemo na prvi bok reklama, a vrlo brzo drugi deo emisije. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez ustručavanja na KTV televiziji. Miroslav Parović, moj večerašnji gost iz Narodnooslobodilačkog pokreta. Dok Vučić kvantno skače u budućnost, šta radi opozicija? Pa opozicija radi ono što nikako ne bi smela. Znači, opozicija je i dalje reaktivna, čeka šta će onda izjavi, pa se onda vrte za njegovim udicama. I ne rade jednu jedinu stvar koja bi njemu u ovom momentu mogla da nanese štetu. Znači, jedino vraćanje mandata i neulazak u Skupštinu, Vučić u ovom momentu pravi štetu. Jer za sve ove njegove konstrukcije, jer pazite, pričali smo o Expo-u, i Expo smo dobili tako što je to zamena za Kosovo. I taj deo da budemo, jer je to dobijeno da bi on imao čime da maše u periodu dok se završavaju svi procesi oko Kosova. A vaša teza je da su i izbori, i Expo, i Kosovo unapred dogovoreni. Apsolutno. I sa jedne i sa druge strane. Kad kažem evo. I sa jedne i sa druge strane, mislim i na vlast i na opoziciju. A da li sam ja i jednom, evo, svedoci smo, gostovao sam, pričali smo, kako sam ja mogao znati 2,5 meseca pre održavanja izbora do u detalj rezultate izbora? Kako sam mogao da znam tačno ko će da se javi i da se buni i oko mandata i oko svega. Kako sam mogao da znam da će u Beogradu da se proglasi nemogućnost stvaranja većine. Pazi, ja sam to sve namerno pisao i objavljivao u pisanom obliku da bi mogao na to da se pozivam. A zašto to vam kažem? Pa da ne bi sada mogla opozicija da kaže da su oni nešto izborili kao nekakvim protestima ili nečim. Nisu. Znači, ovo je dogovoreno tako što su Amerikanci dogovorili sa Vučićem, a onda spustili i ka onom delu opozicije i ka onim ljudima koji u opoziciji kontrolišu. I dogovor je bio vrlo jednostavan. Nećemo pustiti Vučića da krade glasove građanske opcije, dobit ćete 23%, mislim, ja sam to rekao,
čini mi se u tekstu, od 5. novembra, a pisao sam ga nedelju dana pre toga. A sastanak na kom je opoziciji rečeno da će dobiti 23% je bila 17. oktobra. Sastanak je bio upriličen od strane NDI-a, jedne američke nevladine organizacije. Znači, garantovano im je bilo 23% i na tom sastanku im je garantovano da u Beogradu će biti borba i da u Beogradu mogu da pobede. I oni su to prihvatili. I zašto nije bilo kasnije ozbiljnih demonstracija? Zašto zaista opozicija nije ozbiljno uzdrmala legitimitet, s obzirom da su izbori realno pokradeni? Zato što nisu mogli da se izvuku iz obligacionog dogovora koji su postigli taj dan, 17. oktobra, sa NDI-om. Jer kada ste vi pristali da dobijete 23%, a na tom grafikonu je pisalo da će Vučić imati oko 44%. I vi ste prihvatili tada. Ne možete reći pokradeni smo kada vam je neko rekao dva meseca pre toga. Politički inženjeringi su to logična predviđanja. Su različite vrste analize i sondaže biračkog tela. Potpuni politički inženjering. Govorila da ovako ujedinjena opozicija može do nekih 23-25%, da je Vučić tu negde plus minus 40 i koma nešto. To je već neka stanje stvari koje smo znali. Opozicija je govorila... Iznenađenja, prijatne ili neprijatne, su bile na ovom desnom polu. Opozicija je vrlo precizno govorila. Znači, nosioci liste opozicije su govorili da oni pobeđuju Vučića i u Beogradu, da imaju sigurno više od njega, a u Srbiji da su pata karte. To su izjave i Miroslava Aleksića, i Marinike Tepić, i Đilasa i tako dalje. Dobro. Znači, to je govoreno strane njih. Pa da je nacionalno okupljanje prošlo. Ne, samo Srbija protiv nasilja. Samo Srbija protiv nasilja. To možete naći, evo, pogledajte, u njihovim izjavama. U Beogradu smo ispred, a u Srbiji su pata karte. Vi imate da su istraživači javnog mnjenja. Da, samo jedno istraživanje bilo da su 30, da je Vučić na 30 koma nešto i da su oni na 30 koma. Istraživači javnog mnjenja koji su naklonjeni u opoziciji su takođe to govorili. Mediji koji su naklonjeni u opoziciji su to govorili. Dakle, tako da je to... Koga su zamajavali? Lidere opozicije koji nisu znali za dogovor ili narod? Dobar deo lidera opozicije znao za taj dogovor, pa učestvovali su u njemu. Sad, šta su oni... Šta su oni razmišljali u tome? Mislim, da kažem nešto, ovo što pričam javno, jedan deo toga sam govorio i njima u nekim ličnim kontaktima. Ljudi, ko veruje Vučiću, da kažem nešto, taj unapred treba se zapita za svoje psihičke stanje. Znate, on će vas prevariti. I za Beograd, i za sve drugo. Kao što ih i prevario. S tim što je Vučić se obezbedio, on ima svoje ljude, ne samo u desnoj opciji. U desnoj smo videli. Mislim, to je jasno. Dobro, kažem, u desnom o tom potom. Ali imate i u građanskoj opciji. Koga markirate? Pa ne, koga markiram. Evo, ispitajte slučaj. Kako je dan pred izbora Pavle Grbović dobio stranku? Dan pred izbora. Na dan potpisivanja koalicijenog sporazuma se pojavio čovek koga niko nije znao iz opozicije. Pitali se, ko je ovaj čovek? To je bio jedan lekar iz Novog Sada, Miša Ilić, Miroslav Ilić. On ima stranku Građanski demokratski pokret, koja se nekad zvala Vojvođanski front, koja je bila u najbližim, najtešnjim odnosima sa naprednjacima. Onda je preimenovana u Građanski demokratski pokret i data Pavlu Grboviću dan pred izbore. Ako mislite, prešli su iz forme pokreta u stranku. Ne, nego su bili registrovana stranka Vojvođanski front, onda su bio neki kurijački predsednik te stranke, onda je stranka predata Miši Iliću, preimenovana u Građanski demokratski front, a onda predata Pavlu Grboviću, dan pred izbore. Ako mislite, predata, dakle, pokret slobodnih građana je postao... Pokret slobodnih građana je pokret slobodnih građana je potpisao koalicijni sporazum sa ostatkom opozicije kao Građanska demokratska partija. I to vam je u koalicijnom sporazumu. Vi mislite da je to Vučić... Pa, apsolutno. Obezbedio. Pa, a ko je obezbedio? Pavle Grbović je Vučićev taster u opoziciji. Pa, čekajte, ako čovjek izađe i kaže... mi prihvatamo mandat kako god, pre bilo kakve opozicije druge. On se prvi izjasnio o tom. Zato što mandate nisu ukrali, da, nego su ih oteli. Prvi se izjasnio o tome da će da uđe u... Onda se prvi izjasnio da će prihvatiti francusko-nemački plan. To je obligacioni odnos. Onda imate da su i drugi zanimljivo pred sam dan, pred raspisivanje izbora dobijali stranke. Ali najlakše ćete prepoznati sada ko tu za koga radi u opoziciji, ko se sve izjasnio da će sigurno uzeti mandat. Jer imate jedan broj koji je rekao da ne bi, imate jedan broj koji mudro ćuti,
I imate jedan broj koji vodi stalnu kampanju da se mandati moraju prihvatiti. Pazite, vi imate ljude koji su se bez ikakvog problema drznuli da napadaju i, bez obzira šta ja mislio o njemu kao političaru i kao čoveku, ali Bojan Pajtić je vrhunski stručnjak za pitanje prava. A i iskusan političar. Iskusniji od svih koji su u opoziciji danas. Od svih, u zbiru. Jer prosto čovjek je prošao od 5. oktobra, Đinđića, vlade jedne, druge, pete, desne, sve je prošao. Mislim, ne možemo da govorimo o iskustvu tog čoveka. I doktor prava. Profesor. Profesor na fakultetu. Nije kupio diplomu, znači sve u tom delu, sad kažem, politička i lična gledišta nam se razilaze, ali u tom delu se mora priznati. Čovjek izađe i kaže, opozicija ne bi smjela da prihvati mandat. I njemu oni izlaze i kažu, pa to je nemoguće. Kao mi to ne možemo uopšte, kao to ne može ni fizički da se postigne. Kao sad profesor prava to ne zna, nego oni znaju. Onda izađu i kažu, pa nama je naš pravni tim rekao da mi ne možemo da ne prihvatimo mandate. A onda izađe čovek, advokat, mislim da se Rajić preziva, koji je bio ispred Srbije protiv nasilja, imenovan za člana Republičke izborne komisije. I napiše autorski tekst u Vremenu i kaže, ljudi, mandati ne bi smeli da budu prihvaćeni. Znači, to je taj čovek koji se bavi pravom i izbornim ali pravom. Ali da li je to dogovor sa Vučićem da se prihvate mandati? Pošto znamo to je dogovor da sa zapadnjacima. Da su signali iz američke ambasade bili prihvatite mandate, dobit ćete izbore u Beogradu. To je dogovor sa zapadnjacima. Koji su u dogovoru sa Vučićem. Koji prave sebi. A morate imati neki dogovor. Koji prave sebi alibi. I onda sad, pazite, sad tu dolazimo do ključnog momenta. Nije Joe Biden u dogovoru sa Vučićem. Nije State Department, nije Blinken, nisu oni. To je na nižem nivou. To je na nivou Hilla i O'Briena. Oni su, dakle, ljudi za koje smo pritom utvrdili da su u obligacionim odnosima sa Vučićevim tajkunima. Pa pazite, Christopher Hill obilazi svaku Vučićevu plantažu grožđa i svaku vinariju, od Šapata do dole u Leskovcu. Znači, s Millenniumom grupom je ovakav. Znači, imate čoveka koji ima lični interes. Dobro, dakle, ako analiziramo opoziciju... Kada bi sada opozicija rekla, mi ne ulazimo u Skupštinu. Ne. Vraćamo mandate. Potpisujemo 65 ostavki Srbije protiv nasilja i 13 ostavki NADA. Prvi dan, konstitutivna sednica, mi smo taj dan na pisarnici, ulažemo 78 ovih ostavki. To menja apsolutno sve dogovore koji su do tada postignuti. Pod jedan, ne može da se sprovede ideja da priču o Kosovu prihvati i deo opozicije. Gubi se legitimitet, jer kakva je Skupština kada je 70... Nigde se to nije desilo, da kažem da je 78 poslanika podnelo ostavku. Ko bi ostao? Ostale bi manjine, ostao bi Nestorović i ostao bi... Vučić. Lista Aleksandra Vučića. I socijalisti. Nešto, nešto kao 2020. Tak, Šapić ne, ali i... nije to isto. Jer i 2020. se ništa strateški nije usvajalo, nego se ponovili izbori vrlo brzo. A drugo, kada bi se napravio takav potez, i taj O'Brien i Hill bi morali da objašnjavaju svojima, a zašto se sad to desilo, pošto se to nigde do sad nije desilo tako. I vi biste imali političku krizu te sekunde. Vi pozivate, dakle, pored toga što, kada sam vas pitao da izanalizirate opoziciju, vidim da prvo udarate na njeno nejedinstvo. Drugo, izgleda da pozivate na neku vrstu političke neposlušnosti opozicionih lidera, kada već oni pozivaju građane na neku vrstu građanske neposlušnosti. Pa to mora da bude zajedno. Otkažite poslušnost ili prema ambasadama ili prema Vučiću, zadajte udarac, jako ste imali sada dogovore. Koji su neispoštovani, prekršite dogovor, pozovite građani, će vam se pridružiti. A sigurno. I to je vaša teza. A apsolutno. A evo sad uzmite, evo ja ću vam navesti jedan slikovit primer, da vidite licemerje mnogih ljudi. Jel Vučić kupio NIN preko svoje, da tako kažem, bitne žene u medijima? To su već sada one tešte, grube reči. Ja citiram ljude koji su NIN napustili. Okej, možemo im verovati, znači, možemo im ne verovati. Menja se uređivačka koncepcija NIN-a. Dobro. To on i ceo kolegijum da otkaz. Dobro. I vi imate hvalospeve. Svaki lider opozicije izašao i rekao, ovo je primer, ovako treba. Ne treba da trpite Vučićeve diktate.
Ovo je način kako može da se suprostavi. Ali oni imaju jasnu alternativu onda, i to nije presedan. Kada je vreme nastajalo, nastajalo je takođe od ljudi koji su bežali iz Nina. I oni, njihova alternativa, napravit ćemo nove novine. Oni će, šta je alternativa? Pa alternativa je da napravimo novu političku realnost. A šta je alternativa? Gde će ovi ako neće u Skupštine? Opet na ulicu? Pa normalno, pa tu se odvija sve. A na ulici ih niko ne čeka. Pa kako da ih čeka kada vi vidite da oni kalkulišu sa najmanjim stvarima? Mm-hmm. Kako, ko da veruje? Mislim, bilo kome od nas na političkoj sceni kada se prave kalkulacije na tako maloj stvari. Da. Jer morate znati, ako se divite nekome koji je podneo čin da neće sluša neki diktat, da neće da prihvati krađu i ostalo, onda ne možete vi sutra da prihvatite tu krađu u Skupštini. Ili u najmanju ruku niste trebali onda da pokrećete taj mehanizam. Pa oni su štrajkovali glađu posle izbora. Dobro, time su pokazivali spremnost na žrtvu. A onda, a pritom nisu ni došli ni do kraja sa žrtvom, i prihvatili su sve ono što je bilo i 17. uveče. Ne možete, dakle, ne možete da šaljete ljudima oprečne pa poruke, vidim, a da očekujete da ljudi odreaguju dobro. U jeku je kampanja da se desila krađa približno onih dimenzija iz 96. godine. Trafostanice, bolnica, napuštene kuće, stotine i stotine birača na fantomskim adresama. Da li je 96. godine Đinđić preuzeo mandate ili bilo koji iz opozicije preuzeo mandate u skupštinama? Pa, opet nije bila priznata krađa, jer ako priznate krađu, morate kazniti lopova, nego donet je neki lex specialis. A zamislite sada... Koji je ozakonio... Ajmo ovako. Pobedu opozicije. Da li je Đinđić prvo uzeo mandat u Skupštini Beograda, pa onda donesen lex specialis, ili nije ni uzeo... Nije ni uzeo, znači, a onda je. E, to je preduslov. Drugo, da li je 2000. godine Vojislav Koštunica i opozicija, da li su prvo prihvatili da idu u drugi krug, pa onda išli u... To je vaša moralna pljuska Milošu Jovanoviću. Pa naravno. Vi pričate o legalizmu. Jer Vojislav Koštunica je rekao, ne, ja ne priznajem ove rezultate, i pozivam... neću u drugi krug, iako vodim, pozivam narod na ulicu. Ali on je pobedio, on je hteo mandat odmah, koji mu je i pripadao. Čekajte, ali mi ne mogu se uvek vući potpune paralele, ali u smislu nastupa i utiska koji treba dostaviti na građane. Principijalnost, pre svega principijalnost. Ako se pozivate da ste principijalni legalista... Ako su izbori pokradeni, ne trebaju mi podela ukradenog plena. A tako je, jer ovde se sve svelo u stvari na raspravu o... povećanju udjela u pokradenom plenu. Mm-hmm. I sad njima Vučić kaže, slušajte ovako, ljudi, u redu, uhvatili ste me, ja imam za vas novi predlog, nemojte da pravite veće probleme, dobit ćete deo poslova u Expo-u, ko bude dobar, daću vam centralne beogradske opštine bez borbe i daću vam ponovljene izbore u Beogradu, ali ne zato što sam krao, nego što Nestorović neće da pravi većinu. Pritom, to nije obećanje od sada, jer ja sam o tom scenariju pisao ta dva meseca pre izbora. Jer je to tada isto bilo dogovoreno i proigravano kao scenariju. Ali ako je to realnost, ako ništa se dugo ne može izvući... Zašto nakon izbora u Beogradu, ajde da kažem Republika, to su svi rekli, pa u redu, tu je velika razlika, pa kao ajde to ne bavimo se. U Beogradu tu je bila glavna krađa, je li tako? To je bila teza. U Beogradu već mesec i po dana Tobrica Veselinović i Obradović, ovaj dva nosioca liste u Beogradu, sede u privremenom veću kao da nije ništa. Znate, dobar deo projekata o kojima Vučić sada priča na ovim svojim seansama, na ovim svojim koperfilskim... Prolazi preko veća. Ide preko veća. A šta bi se desilo da oni napuste veće? Pa isto bi imalo krnji legitimitet. Vi biste izašli... Da li bi mogli da ubace neko druge? Pa verovatno da bi... U stvari, sad ni ne bi, ne postoji skupština više grada Beograda. Vi biste, bi mogla to vi biste ih napravili, vi biste ih dovodili u određene pat pozicije. Znate, to je bi način... Bi se paralizovao sistem, ako bi, na primjer... Ne bi se paralizovao. Ali nije ni bitno. Jer ovo je politika. Mi šaljamo političke poruke. Znate, nije u politici 2 i 2 nisu 4. Politici 2 i 2 možda bude... Ako smo mi u stadijumu da gradite poverenje, tek da gradite poverenje, a ne da zadajete udarce, onda smo u velikom problemu. A mi jesmo u velikom problemu. Mislim, to je evidentno. Pa sve o čemu mi pričamo, to je problem. Ali ajde sada da mi probamo. Znate, ja sam uvek bezobrazan u kritikama. Ja neću da kažem da sam ja sladak i sladunjav. Čak i u optužbama. Često se ispostavi da sam bio u pravu, ali posle nekog vremena. Mislim, šta sam pričao za Milicu i tako da sad ne gnjavim. Manje bitno. Ali mi treba da isteramo stvari na čistac. Ne zbog mene, Đilasa, Aleksića ili bilo koga 5. 10. Potpuno nevažno.
nego uopšte zbog ljudi koji treba konačno da shvate da zaista moraju da se bore. I ja mislim da ovde više nema ni jedne stvari oko koje mi možemo više i treba da se objedinjavamo nego oko neke normalnosti. Potpuno sad ovde sve je trebalo ostaviti još i pre izbora po strani. Sve teme, to Evropska unija, Amerika, Rusija i ostalo, bilo je očekivano da će i Rusi i Amerikanci da podrže Vučića. Bilo je potpuno očekivano. To ko nije video, on nije video ništa. I onda se postavilo pitanje, a zašto smo mi pravili, ne znam, mi nismo učestvovali, ovi pravili jednu, ovi drugi drugu listu. Zašto od početka nismo pravili jednu listu? Da se vratim i na tu tezu. Da smo pravili na početku jednu listu, koja bi bila oslobođena ideoloških osnova, koja bi imala poruku, mi smo normalni ljudi koji želimo da uvedemo normalnost, tako što ćemo napraviti privremenu vladu Republike Srbije, čiji će zadatak biti, pod jedan, prvi udarac mafiji, pre svega političkoj, izbacivanje mafije iz organizovanja izbora i države, pod dva, sređivanje zakona biračkih spiskova, pod tri, novi izbori za 6 do 9 meseci. U međuvremenu moratorijum na velike teme. Ne može ta nova privremena vlada, niti skupština, ni da donese odluku o uvođenju sankcija Rusima, ali ni da ukine evropske integracije, ne može da ukine sporazume sa NATO-om, ne može ništa od krupnih stvari. Zamrzavamo 9 meseci na neki način život, da se ne bismo delili, uvodimo normalnost u vitalne stvari, a politički život je vitalna stvar za svako društvo, onda na posle tih izbora sastavljamo vladu koja će na bazi narodnog legitimiteta da vodi državu u pravcu u kome zaista narod hoće. Jer mi sada ne znamo, već dugi niz godina, ovo što smo mi pričali, kažeš Vučić 10 godina, ne menjaju se procenti glasova, a on u 10 godina kao ventilator se vrto, menjao određenja, išli smo i tamo i vamo, i levo i desno, i skakali u dalji, i u napred, i u nazad, i vraćali se u srednji vek, pa i srednjeg veka u 2027. Nema šta nije radio u tih 10 godina. Znači, tako da to poverenje i to šta narod zaista misli, mi ne znamo, narod je sluđen. Treba da mu damo priliku, kao odgovorni ljudi koji se politikom bavimo, da izađe iz stanja psihoze i da se izjasni zaista u kom bi pravcu želeo da ide. Pa da onda svi zajedno guramo nekako u tom pravcu. Mi smo sada šizofreno društvo, a deo te šizofrenije je i opozicioni nastup. Jer vi ovde imate, ja ću to odgovorno reći, da je neko zarad šnicle u skupštinskom restoranu prihvatio mandat. Evo, znači imate i takve ljudi. Zarad socijalnog, zdravstvenog i penzionog. Pa nije skupština socijalna institucija. Ona je politička institucija. Ono, neki ljudi tu skupštinu doživljavaju kao vrhunac nekih svojih ni političkih, a možda i profesionalnih ambicija. Ne verujem, ne sad baš restoran. Ma, restoran za mnoge, verujte mi, ne banalizujem. Ipak je ono što i Nušić pisao u Narodnom poslaniku, kao šta će vama gazda Jevreme da budete narodni poslanik, on kaže, pa lepo je ono kad ti narod aplaudira, pa onda fijakerom ideš kroz vaša. Neka vrsta priznanja je ljude privlači kad to iz skupštini. A kome sada narod apl Hoćete ja da vam kažem nešto? Evo, to lider isto opozicije znaju. Kad kažem narod, neko narod podrazumeva žena, ljubavnica, sekretarica, komšija, komšinica. Pred lidere, pa žena i ljubavnica uglavnom traže ove koristi, posebno ljubavnica. Mandat i to donosi. Znači, i onda bi bolje bilo da se reše mandate, jer evo videli ste Miketić zašto je trošio mandat dok je bio u skupštini. Pa to smo videli snimak. Snimak je valjda bio napravljen pre nego što je postao. Žena lepo kaže ti ćeš poslaničku platu da potrošiš novo. To je lepo rečeno u snimku. Ja sam pažljivo poslušao. Šta je ovde bitno? Pitanje je koliko narod više ima poverenje u generalne institucije. Bilo koju. Pogotovo instituciju narodnog poslanika. Rađeno su dva istraživanja. Jedno je radio Ipsos, drugo su radili stranci. Oba istraživanja su rađena na fokus grupama opozicionih birača. Šta su oba istraživanja pokazala? U izbornu krađu veruje oko 90% opozicionog biračkog tela. A da ne treba da se prihvate mandati je po Ipsosovom istraživanju nešto preko 70%, a po ovom stranom preko 80%. Jer su stranci analizirali samo glasače Srbije protiv nasilja, a ovi su analizirali i NADU, odnosno DSS i POKS.
pa onda zato procenat, jer ti znade su ali više da se prihvate. Zaključak je, zaključak je gotovo 80% ljudi koji su glasali za opoziciju, od tih eto 900.000, nije za to da se uzmu mandati. I zato se sada od strane opozicije vodi kampanja prepariranja ljudi. A Vučić im u tome pomaže. Na dva načina. Jedan, sve svoje kadrove, evo jedan je Đuka, je upregao, Đuka je napisao da će razni ekstremisti da primoravaju poslanike da ne uzmu svoje mandate. To je čovjek javno izjavio. Drugo, profesor Vladan Petrov, koji je jedini čovjek koji se bavi ustavom u Srbiji, a koji je rekao da Vučić ne krši ustav, to je jedini. Inače, sudija Ustavnog suda. Sudija Ustavnog suda treba da odluči o žalbama ovim, koji je na svakim izborima javno podržao Vučića, i pisao njemu hvalospeve da je harizmatičan, da poštuje zakon, ustav. I postao sudija Ustavnog suda, redovni profesor fakulteta, sve to. Ne kažemo sve Vučić dao, nego generalno čovek koji je vrlo bitan čovek za vlast. On napiše tekst u Novostima u kome kaže istu argumentaciju koju iznosi opozicija. Dakle, on im pomaže. Onda treća stvar, priča sa litijumom u ovom trenutku, je takođe štaka za opoziciju. Vučić je svesno vadi, baca temu koja sada nije na dnevnom redu. I da vam kažem, nije Rio Tinto otišao iz Srbije. Ni u jednom trenutku. Taj projekat nije prekinut. Taj projekat se sve vreme radi. Kako se radi? Pa tako što se gradi sva neophodna infrastruktura za otvaranje rudnika. Nije ni jedan projekat stao koji je prateća infrastruktura. Šta vam je prateća infrastruktura za Rio Tinto? Put do Šapca, pa potom put do Loznice. Pruga, gasovod, ojačanje elektromreže. Sve se to radi nesmetano. Takođe i kupovina zemljišta, kuća, to je već određeno od ranije. Sve se radi. Plan otvaranja rudnika je bio za 2026. Cela Evropa planira da krene sa otvaranjem rudnika, te zemlje koje su se odlučile za to, oko 2026. Znači, to sad nije na dnevnom redu. I zato Vučićeva reakcija na pitanje litijuma na ovoj konferenciji zadnjoj... On kaže, to ćemo kasnije. Ova vlada koja odlazi nije imala snage da to izgura, moj stav se zna, vidjet ćemo, možda će ova vlada to uspeti. Pazite, on baca time temu. I onda sad svi se mi, pošto je to bitna tema koja polarizuje ljude, onda se mi oko toga vatamo za gušu, kao što je pre toga bio vojni rok, pa onda kao tu. Sad je ovo bačeno da opozicija ima temu i da onda se ne priča što su legalizovali i prihvatili mandate. Evo danas RIK dodeljuje mandate poslanicima i oni već danas mogu da podnose ostavke. Ili najkasnije na danu konstitutivne sednice. E sad, da se ne bi pričalo o tome, mi pričamo sad o litijumu. A pritom, ja sam isto više puta pozivao opoziciju da zauzmemo jedinstven stav oko litijuma, ali koji nije takav da Vučić može da ga obara kao ekstremistički stav. Znate, vi možete da kažete nikad litijum. I onda tu polarišete, onda on kaže, evo vidite, ovi su im platili, oni hoće da nas upropaste. I onda vi tu jedan deo naroda kaže, pa pazi, stvarno, moguće je to. I onda dođete do toga da su pata karte. Ja sam više puta pisao, evo još jednom ću da ponovim ovde, i opet apel da se oko te teme eventualno objedinimo. A zašto mi kažemo nikad litijum? Hajde da kažemo ono što su radili Česi. Litijum je strateška rezerva i strateški proizvod naš, strateška ruda. Svu eksploataciju litijuma, ako je ikad budemo radili, radit će naša energetska kompanija ČEZ, pandam našem EPS-u. Dakle, ako budemo radili, radit će država. I to je to. Hajde mi to da usvojimo. Ako mi usvojimo taj stav, ako ikad budemo radili litijum, radit će ga EPS, radit će ga država. Jer je to i jeste energetski projekat. Kao što radimo ugalj. Mi ne možemo zaštitimo evo... Ne, čekajte. Kompjuterski sistem EPS-a, a kamoli da eksploatiše preko EPS-a litijum. Ja nisam pozivao da eksploatišemo, nego da zauzmemo taj stav i da pritisnemo vlasti, da kažemo, čekajte, vi ste uzeli lovu od Rio Tinta, to je očigledno. Hajde mi da ne budemo da mi sad idemo u UAO, nego hajde mi da donesemo sada zakon, to je vrlo jednostavno, to se donosi u Skupštini, da je litijum strateški srpski proizvod i da ćemo ga eksploatisati mi. A postoje neki međunarodni sporazum za koji mi ne znamo, tajno potpisan? Nema ga. Ne može da se potpiše sporazum tajno. Jedino što postoji stvar da je Rio Tinto vršio istraživanje. Oni su tu imali nekakve troškove. To se može nadoknaditi. Drugo, to što su kupili zemlju, to što je sad ova priča, ne da proda, može da se uradi eksproprijacija. Znate kako? Pa kao kada se gradi autoput.
Nema razlike između Rio Tinta i nekog vlasnika zemlje na autoputu. Ti moraš da prodaš po zakonu eksproprijacije. Srbija je donela zakon po tome da joj je od strateškog značaja taj region i po tom zakonu, kao što je donešeno i za Expo i za Beograd na vodi, mi eksproprijaciju izvršimo i platimo Rio Tintu onoliko koliko su platili zemljište ljudima u Gornjim Nedeljicama. Pa ovde ćemo napraviti pauzu. Pogledajte drugi blok reklama, vrlo brzo se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Miroslav Pavlović, moj večerašnji gost iz Narodnog slobodarskog pokreta. Samo blagi onako osvrt i na ovu desnu opoziciju. Spomenuli smo, dotakli smo se Demokratske stranke Srbije, koja mislim da će, da je stava da se prihvate mandati. Prešli su cenzus koalicija NADA, a prešao je cenzus lista broj 14 Mi glas iz naroda koji je predvodio Branislav Nestorović. A šta prvo želite da izanalizirate? Pobednike ili poražene? Pa tu su svi poraženi. Dakle, nema tu puno pobednika. Da kažem, jer nacionalna scena je svedena na prilično niske grane. I to je opet isto bilo nešto što je trebalo i Vučiću i strancima. Zbog svih ovih projekata koji idu. Vučiću, jer on zna da ga jedino udarac sa nacionalnog pola može oslabiti. Sa jedne strane, a stranci zato što estetski ne žele da gledaju. Jer prosto njima, evo vidite ovu Nemačku što sam rekao, oni rade proteste proti svojih desnih partija, što nose samo po sebi. Pa onda oni kažu, kad sebi u svojim državama to rade, možete zamisliti šta dozvoljavaju i šta tolerišu da se radi u ovim zemljama kao što smo mi. Tako da je, što se tiče ovih, kako biste vi rekli, ovi koji su izgubili, oni su izgubili zato što su isto verovali Vučiću. Pre svega Boško Obradović, na šta sam ga ja upozoravao. I na kraju javno, prvo sam mu rekao u privatnom razgovoru svoja iskustva i tako dalje, nije to poslušao, onda sam ja javno pokušao da apelujem na njega. Ne zbog njega, mislim, zaista me baš briga za njega, nego zbog ideje Dveri koju smo zajedno gradili. Znači, da ne treba da uvodi u obligacije sa Milicom Zavetnicom, da ona radi na dnevnom nivou sa naprednjacima, da je to neraskidiva veza, da to prosto nemoguće rasplinuti. I što se ispostavilo da je tako, što se tiče DSS-a i POKS-a, znate kako, POKS je bio u vlasti s naprednjacima u ovo doba prošle godine. Znači, u ovo doba prošle godine je POKS, koji sad treba da nosi opozicionu priču, bio u vlasti s naprednjacima. U februaru nekom je izbačen iz vlasti. Ne znači da već u junu neće biti vraćen. Tu su različite frakcije, to je jedno rasulo kod njih. Nema tu različite frakcije. Ko je otišao na ovu stranu, ko je otišao na onu stranu. Tako je, ali u POKS-u ovome što je ušlo u parlament nema frakcija. To je sve novosadsko odeljenje POKS-a. Pet poslanika od šest su njihovih i to je POKS. To je napravljeno kao jedno telo na koje možete da ušrafite koju god hoćete glavu. Sad skinete glavu Voje Mihajlović, ušrafite neku drugu. To je tako napravljeno, tako zamišljeno, tada kada je pravljeno. Ne znam da li ljudi znaju, dakle, to je bio Gojković, koji je sada na listi, Žika Gojković koji je na listi SNS-a, s njima je bio i Parandilović koji je sada novo lice Srbije, on je u Srbiji protiv nasilja, ostao je Vojislav Mihajlović, taj bratski odbor Novog Sada. Vojislav Mihajlović je lice koje je potrebno da biste imali bilo kakav kredibilitet da pričate o monarhiji, jer je unuk Dragoljuba Mihajlovića i onda je to. Sve drugo je čista biznis varijanta. I vi sada imate sa takvom postavkom, znaš, nisam siguran kako će se moći igrati. Zato je ovo, mislim, nisam ja slučajno pozivao na vraćanje mandata. To je moglo da bude trijaža. Da je izvršena ta trijaža, nakon toga bi se sigurno izbori morali ponavljati vrlo brzo. Ali biste onda mogli da napravite jednu koaliciju koja bi podrazumevala da imate koji su odrekli mandata i neke nas koji smo van sada svega ovoga bila i neke još ljude koji postoje širom zemlje koji bi se sigurno aktivirali i vi biste onda napravili jedan front. Ali to je Savez za Srbiju
iz 2019. godine. Poslanici političke partije koje su odlučili da bojkotuju i izbore i rad parlamenta do 2020. godine. Nije, i on je bio vrlo, samo u novom formatu. Vrlo uzak. I on. Boška ste imali, Đorđa Vukadinovića. I to mu je davalo neku širinu, a onda je to vrlo brzo, da tako kažem, prilično zatvoreno. S opet raznim spornim porukama, ko ne izašao, ko imao veze s naprednjacima, oči mu ispadale i tako dalje. I onda ste time zatvorili sebe, na primjer, za dogovor sa DSS-om. Jer je DSS do tada bio u koalicijama s naprednjacima. Kao i ja. Mi smo bili u zajedničkoj koaliciji u ovom Novom Sadu. Sad kad priča Miloš Jovanović, pa Miloš Jovanović je glasao na svom predsjedništvu da zajedno budemo u koaliciji sa naprednjacima. Glasao na svom predsjedništvu da se podrži Tomislav Nikolić za predsjednika 2012. Ja to podržavam i trebalo je tako da bude 2012. Postoje jedan period kada je onaj novi DSS ili ne novi DSS, nego ajde Bakarec i ostali kad su se odvojili, kad je Miloš Jovanović rekao ne želimo ni na lokalnom nivou saradnju sa naprednjacima, ja mislim da je to bila 19. 20. To vam je mnogo kasnije. A sada je otišao korak dalje i rekao je posle francusko-nemačkog plana, to pozdravljam. Vučić mora da... Ja to pozdravljam. Hoću da vam kažem da ste u ranijim formatima imali suženo i Miloš Jovanović ne bi mogao da bude po ranijim kriterijima u bilo kakvom dogovoru. Tek poks. No, Miloš Jovanović je pobednik, prešao je znači, cenzus. Znači, uspeo je i svaka čast. Uspeo je svaka čast. Ja... Ovi nisu, ali samo mi još nakratko objasnite, Boško vam nije Vučićev taster, Milica jeste. Pa Boško je nekako bio čovek koji je hteo da igre na sigurno. I on je jasno znao da je to podrška naprednjaka, ali čini mi se da je računao bit će sigurno, pa ću onda ja da se iskobeljam kasnije. Šta to znači? Mislio je da sigurno prelazi cenzus. Tako je. I Boško imao taj stav i on je to više puta javno iznosio. Jesu li vas iznenadili ovih 2,8%? Pa nisu mi iznenadili. Ja sam znao da će da angažuje Nestorovića. Ja sam bio potpuno uveren da će se da bude tako. Ja sam se šokirao jer ne mogu da verujem da Nestorović vuče toliko glasova za Dveri, plus Milica, plus neki momentum gde su oni parlamentarna stranka da budu na 2,8% zajedno, a projektovani su na između 8 i 10, meni je to najveće negativno iznenađenje. Meni je to bilo potpuno jasno, zato što brojni ljudi koji su tu nešto glasali ranije za Zavetnik i ostalo, to vam je bilo na izborima na kojima vlast nije imala presiju, pa su onda prebacivali deo svojih glasača. Znate, vi imate kapilare, to ti znaš u manjim sredinama. U Odžacima, sad tamo kod mene u Sečnju i tako dalje. Vi imate takozvane kapilare koji drže sigurne glasove po raznim kriterijumima i uglavnom donose za naprednjake. E na prošlim izborima su oni dobili nalog da glasuju za Zavetnike. U opštinama u kojima je previše glasova za naprednjake i ne trebaju. I onda su oni pod istim kriterijuma. Njihov interes je kad mi završimo izbore, vi nama priznajete 1000 sigurnih glasova i mi za to dobijemo lokalno preduzeće. Naprimjer, u opštini Stara Pazova su tako radili. I onda je Andrej Vučić došao i rekao, svi koji budu doneli glasove za Zavetnike, isto se računa kao da su doneli za nas. I onda su tamo neka mesta, Belegiš, Stari Banovci i to, ljudi koji su tamo skupljali su onda dobili zadatak da skupe za Zavetnike. I tako širom Srbije. To su ti glasovi koji su sad samo rekli, više niste za Zavetnike, sad idete tamo. To je jedan... Gde su rekli? Nešto kod naprednjaka, nešto kod mi. Nekog naprednjaka, neko kod mi. Nešto kod mi. Jer je mi idealan projekat. Idealan. Ajde, samo da se zadržimo na gubitnike. Narodna stranka nije imala šanse. Pa kakve šanse? Ni u jednom slučaju. Pa nije bila predviđena za opstanak. Njih su zajedno, ni Vučić nije gledao, ni Đilas. Dakle, podjednako nisu trebali ni jednom, ni drugom. Ni ambasade. Pa, nije ambasada. To sam ja Jeremiću rekao, suicidalno. Sa svima si se posvađao. Nikom kao takav nije trebao. To je razlog. Ko što i mi neki drugi ne trebamo. Njega su ubili, nama ne daju da se rodimo. Zašto iz egzistencijalnog razloga, na primjer, nije niko prihvatio narodnjake? Zašto DSS nije prihvatio? Zato što POKS nije hteo da prihvati narodnu stranku, pa onda nije mogla ta koalicija, a vamo nisu Zavetnici. A šta POKS briga za Jeremića i za narodnu stranku? Pa nije bitan POKS, bitno je šta kaže Andrej Vučić. Aha, znači oni su instrument u toj koaliciji. Pa ko se nije dogovorio oko desnice? Pa pazite, oni su napravili, ja vam to mislim, veliki rezultat Vučićev je što je ponizio profesora Lompara.
Znate, vi ste imali jednog od retkih preostalih nacionalnih intelektualaca koji imaju kredibilitet u javnosti, koji je odlučio da i svoju profesorsku etiku i sujetu i sve što hoćete stavi na sto. I da kaže, ajde ja ću da vas pozovem i da učestvujem u pokušaju pravljenja desne liste. I onda je poslao koga? I onda je Vučić poslao Stefana Stamenkovskog da ponizi profesora Lompara. To je veliki, jer Vučić prezire Lompara. I onda ga on ponizi time, shvatate? Znači, ponizite čovekom koji je ispod svakog nivoa. To je poruka. Znači, i profesor Lompar je sada, posle tih dana... Ali ako je Stefan odradio posao za Vučića... Što ovi drugi nisu, mislite? Ne, nego što ga Vučić nije nagradio pa cenzusom. A što bi mu dao? Pa zašto je odradio posao? Pa sad mu je jeftiniji. Odradio mu je posao. Pa sad mu je jeftiniji. Zašto ga kažnjava? Pa sad mu je jeftiniji. Jeftiniji za svaku dalji, za svaki dalji rad. Pa sad vam je Milica u ulozi Zone Zamfirove. Ali neupotrebljivi su. Izgubili su kredibilitet. Pa da, ali služi... Em su izneverili nacionalno okupljanje, nazvali su se nacionalno okupljanje, a radili su protiv okupljanja. Milica je sada Zona Zamfirova. Oteta, narod je to sad video. Skoči devojka. Tako je. I sad ljudi pričaju o njoj kao Vučićevoj devojci. Mislim, ne u ljubavnom smislu. Dobro, ona stoički podnosi poraz. Pa i Zona Zamfirova je stoički podnosila. Dok se nije rasplakala u crkvi kod mame Manetove da ili na jesen ili na proleće tvoja, kako zove, snajka ili me pokriva zelena trava. To bila ta poruka posle koja je majka uzela stvari u svoje ruke i napravila brak. Mislim, to stoički u javnosti. Mi ne znamo kako je o njenoj duši sada. Ne, pa naravno da je to brodolom, znači, naravno, ali opet... Vučić je čovek koji to radi. Pričamo o projektu Mi. Najbolje da pogledate šta se dešavalo... Samo sam teo još da pitam za Tadića i Radulovića, pošto su i oni gubitnici. Nisu gubitnici. Znači, Radulović svake izbore radi da bi imao iznad 1%. Da dobije finansiranje iz budžeta, ne uloži ništa u kampanju i okreće 100.000 evra od toga. On je svakako milioner, ne razumem šta ćemo tih nekoliko stotina hiljada evra. Pa dobro, šta, zabavljate se 3 meseca oko izbora, zaradite 100.000 evra, uložite ih u berzu ili na nešto drugo i do narednih izbora opet. Radulović već 4-5 krugova tako rade. Ne znaš šta će Tadić onda? Ta šarada. Eto, sad je to pitanje sujete, pitanje svega. Drugi uspevaju, vi ne uspevate, ovi vam ovo, na svega tu sad ima. A drugi Tadić je izrađen, on je pregovarao sa Srbija protiv nasilja. Jeste. A onda su uzeli njegove ljude i postavili na listu. Aleksić pre svega. Pa to vam je, pa ne. Dripački su se ponašali i Srbija protiv nasilja. Najdripačkije. I oni će biti, verujte mi, više kažnjeni nego desnica na narednim izborima. Prvi kad se pojavi neko, kao što je Nestorović ovde, čak ne mora bude kao Nestorović, možda bude nekontrolisan i koji bude rekao sa te građanskog pola, ljudi, vi ste izneverili i 100.000 ljudi na ulici u maju i ljude koji su izašli da protestuju protiv krađe. Pa pazite, deca su uhapšena, neka su u pritvoru, ovi ulaze u Skupštinu. Samo to neko, jer ja to kad kažem, onda oni mogu kažu, pa dobro, ovaj desničar, ovaj rusofil, ovaj Vučićev, kako god. Ali da im to kaže i kad im to bude rekao u nekom momentu Savo Manojlović, on će njih da potopi, oni neće da postoje. Većina njih neće preći cenzus, jer ste vi svesni toga, kada se bude pojavila jedna normalna lista. Dobro. Oni će biti veći gubitnici, ako se ne trgnu sada. A ja ne bih to volao, zašto? Jer se napravila jedna energija. Napravio se rezervoar gde se skupilo 900.000 ljudi. To je odlično. Ne bi trebalo bušiti taj rezervoar. Ali ga oni buše. Znači, oni... Ta santa leda o kojoj je trebao da se obije Vučićev Titanik, topi se i presuda. Jeste. I to je problem koji će oni imati. E sada, došli smo do Mi, da ne bude, da ne ostane dužan. Naravno, ne, oni su mi posebna tema. Poslastica. Imate slučaj u Bugarskoj. Znači, kad je Bojko Borisov dobio da mora da ide sa vlasti. Zbog kriminala, korupcije, zbog svega onoga, ipak u Evropi je malo su ozbiljnije te provere i onda je Bojko već bio, čoveče, ne možeš, tamo su tek bile kriptoprevare od x milijardi evra, to sve što se kod nas dešava u Bugarskoj se dešavalo nešto ranije. I Bojku su rekli, čoveče, aman zaman. Da si kraducko, ajde, da ti promenamo. Tako, onda Bojko koji kontroliš isto tamo službe, mafiju i sve drugo, isto kao Vučić, to su braća rođena, to vam je potpuno. On nekoliko puta bio u poseti, jel? Tako je, oni su braća rođena, kao sa Orbanom, to je sve ista ekipa. Isti stil. To je Štazi stil. Neverovatno, znači, sećam se Vučićeve izjave, Srbi i Bugari u najboljim odnosima u istoriji. Isto kao sa Orbanom. Srbi i Mađari, ista transverzala. Ista ekipa. To su te takozvane stabilokrate koji su školovane po
tom modelu Štazija, podržavali ih Angela Merkel, koja je bila sa njihov Merkelova eksponent, deca, da. I to su deca Merkelove. Da. Kad je Merkelova se sklonila, ova dvojica se održala, Bojko je bio slabiji. E sad, Bojko da bi se sačuvao, onda su oni počeli da proizvode tamo stranke. I na izborima 2020. se pojavila neka grupa koju je predvodio njihov pevač. Najpoznatiji pevač u Bugarskoj, zaboravio sam mu ime. I napravio je stranku, to isto anti-covid, na istim osnovama, i dobio je, čini mi se, 6 ili 7%. Izbori su se poništili, jer nije se sastavila vlada. Jer Bojko više nije mogao da sastavi, ovi drugi su isto bili slabiji. Od njega je zavisilo da li će biti nova vlada na republičkom nivou. U Bugarskoj on je rekao, ne, samo može manjinska, gde ja postavljam svoje ministre. Onda su se ponovili izbori. On je pobedio na izborima. Na narednim je sa 7 skočio na 25%. Opet ista priča. Opet on hoće, ali da svi drugi samo njega podrže, nema vlade. Ne. Opet ponovljeni izbori. Na tim narednim izborima dobije 11 ili 12%. Pa se sklepa neka vlada bez njega. Pa ponovljeni izbori, onda ostane ispod cenzusa. I šta se danas desi na četvrtim ponovljenim izborima od 2020. godine? Napravi se koalicija između stranke Bojka Borisova, ta Greb, i jedne opozicione stranke, kao kada biste sada napravili vladu između Vučića i Đilasa, ili Vučića, znači, i Srbije. Znači, to je otprilike analiza. Mi, Glas iz naroda, kažu, ne, mi nećemo ni sa jednim, ni sa kim. Na sledećim izborima dobiju 20 i nešto posto. Tako je, tako je u Bugarskoj. Opet kao što Branko Pavlović kaže, ni sa kim nećemo. Ni sa kim nećemo, ostaćemo samo mi i Vučić, a mi treba da vladamo. Tako je. Narod ih kazni na 11% na sledećim izborima. I onda ispod cenzusa. I opet oni tvrdoglavo ne žele ni sa kim i posle toga se vraćaju. Ne, ne, nema tu tvrdoglavosti. To mi je napravljeno da bude tako. Pa dobro, ali narod ih smatra, evo vidi kako su ovi tvrdokorni, ne želi kompromis, ali opet ovog, politika je politika. I ovog u Bugarskoj su isto tako smatrali. Da, da. Jednom te nagrade, tako je. Pa te onda svedu na svoju meru. Ali to je 4 godine. 4 godine izgubljene. 4 godine. 4 godine bola i to. Ko danas pominje Bojka Borisova? Ko danas pominje 4 godine? Dobro, a ko pominje i Bojka Borisova? I to isto. Da, da. Bojko Borisov je izašao, znači on je sada kao Milo Đukanović. Tako mi je Milo. Jel neko danas pominje komite u Crnoj Gori? Jer bio to obračun, komite jurišaju, udaraju. Nema više komita. Lovćenske straže. Sve je stalo, Milo živi kao gospodin čovjek u Dubaju. Da. Ne vidi... Koji je to kralj posle izbora da se slika u Dubaju i da pošalje tu poruku, ne, vidite... ne možete mi ništa. A vi ne vidite tu zakonu, tu ravnomernost? Ne, to je obrazac. Pa obrazac? Bukvalno. Pa to vam je, to vam, i kad vi znate sad taj obrazac, sad ja da probam da se vama vratim na suštinu. Mm-hmm. Sad, ako ne znaju, evo sad mi to pričamo o tome. Vi evo imate primjer Bugarske, pa imate, plaćate te tolike analitičare, neko vam izanaliziraju tu Bugarsku. Znači, ja sam evo jednom opozicionom lideru, da mu ne pominjem ime, poslao poruku, vidi, prijatelju, vi nemate većinu u Beogradu, nemate ništa, vama Nestorović, čak i vama će uzeti glasove u centru Beograda. Nema šanse, ne vidimo ga u istraživanjima, nema ga nigde. Ja ću da pojedem, kaže, ono, stolicu ako on išta osvoji. Ja mu posle izbora kažem, pa čekaj, ko je sad game changer? Ko je ključni čovek sada? Nestorović. Idealan je bio za to. Pazite, pritom, vi niste ništa radili da sprečite takav scenarij. Jer ovde nije trebalo puno. Da Nestorović nije ušao, da je postojala desni pol zajedničke liste, na primjer, evo, ja uvek to navodim, on se ljuti na mene, ali ja to navodim kao primjer, da niste imali Dobricu Veselinovića u Beogradu, jer centar Beograda neće Dobricu Veselinovića, nažalost, tako je, ima limitiranje. A vi u politici ne smete da budete limitirani. U politici je gore da budete zakovani za 1% nego da, to je najgora stvar koja može, da ste imali desni pol i da je neki Nemanja Šarović, na primjer, bio još u Jedinstvenom frontu u Beogradu, ne bi Nestorović prešao i vi biste imali drugačiji raspad. Ovde je... Previše se glasova rasulo u Beogradu. U par deset... To je i Narodna stranka, i Tadić sa Vujoševićem. Ali bi se sve, ali bi, ništa ne bi postojalo. Da. Da smo se mi, posložili u jedan front, koji bi ispred sebe imao normalnost kao poruku. I poruku, mi nećemo biti naredna vlada. To je bilo isto jako bitno. Da ne bude se mi tučemo za pozicije. Sada postavljamo ekspertsku vladu, pre izbora. To sam ja predlagao. Ajmo da pre izbora postavimo ekspertsku vladu. Kažemo, Ninić će biti ministar policije, Božo Prelević će biti ministar pravde, ne znam, ministar obrazovanja i kulture će biti Milo Lompar, ministar ne znam čega će biti ovaj, i da smo napravili to, neku kombinaciju Proglasa i nekog nacionalnog tela.
I da smo rekli, ovi ljudi, ovih 15 ljudi, će biti vlada Srbije sa mandatom od 9 meseci. Znači, kad izlazite na izbore, znate da će to biti, znate da će prva njihova tačka biti obračun sa kriminalom, udarac u politički kriminal, prva tačka. Prvi dan nove vlade u zatvoru će biti ti. I to mogu Ninić i Boža Prelević da vam izađu i da vam objasne zašto njima narod veruje sa pravom. Direktor policije će vam biti inspektor Mitić, kod tebe sam, mislim, crtao tu vladu i ajmo to da predložimo. Šta je opozicija radila? Oni su rekli, ma ne. Nego, proglas da im služi za podizanje izlaznosti, jer da nije bilo proglasa, opozicija čak ni sa pomoći Amerikanaca i svega ne bi dobila 15%. Bila je apatija u ljudima koji su videli da će se to završiti ovako kako je bilo. Zbog gašenja protesta. Ali, da smo im ponudili ljudi, evo vam vlada, idemo u kampanju, vlada ide po Srbiji i mi idemo kao lista po Srbiji, u svaki budžak ćemo da uđemo, i da kažemo ljudima, hoćeš reći da je od Lompara bolja Ana Brnabić, hoćeš reći da je od Bože Prelevića bolji Gašić, hoćeš reći da je od Bjelogrlića bolji, ovaj. I da tako da smo napravili. Mi bismo imali taj jedan efekat da bi se ove druge liste koje je Vučić angažao bile potopljene, ne bi mogle da žive u tome. Kao što Slobodanu Miloševiću 2000. godine ništa više nije pomagalo. On je generisao razne liste i Šešelja i onog, što je sad kod naprednjaka, Sinišu Vučinića. Sinišu Vučinića, da. Džabe je bilo, jer kad ste vi napravili talas koji ide prema vama, odlučnih ljudi, normalnih ljudi, sa jasnom i normalnom porukom, onda je to... Ništa nije jače od ideje koje vreme dolazi. Tako da to je bilo 2000, vidjet ćemo. E, ali ovo i sada moglo, bilo je osnova. Bilo je potencijala. Tako je. Idem, uživam u vašoj analizi. Zadnji blok reklama, a onda završni deo ove emisije. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja, Miroslav Parović preko puta mene i ovo posljedica za mene, ovo je analiza izbora, analiza desnice, a i analiza takođe i ove građanske opcije. Samo da se zadržimo i na ovoj temi u prvom delu ovog završnog dela. Teza. Svi oni koji su rekli da im je Vučić problem broj 1 i svi oni koji su rekli da će posle izbora praviti vladu u kojoj neće biti SNS-a, dobro su prošli. Dakle, i Demokratska stranka Srbije i Srbija protiv nasilja. Oni koji su kalkulisali, i mi koji su rekli mi nećemo ni sa jednima ni sa drugima, oni koji su kalkulisali i Dveri i Zavetnici, takođe, ajmo da kažemo, i Radulović je tu kalkulisao jer kao obraća se na predničkom telu na njihovom jeziku, oni su kažnjeni. Dakle, nije bila potrebna jedna lista tehnički. Bila je potrebna jedna ideja da se kaže, posle izbora nema kalkulisanja, mi rušimo vladu Aleksandra Vučića. To je narod hteo, deo naroda, opozicione javnosti, to je on i podržao. Zato je DSS, Miloš Jovanović je nastupao na tom fonu. Ma i sa Đilasom, samo da se sruši Vučić. I ja mislim da je nagrađen zbog toga. Da su kažnjeni ovi zbog političke kalkulacije. I u pravu ste kada kažete i ovi će biti kažnjeni ako kalkulišu sa mandatima. Ako kalkulišu u odnosu na Vučića i u odnosu na spremnost da se ide do kraja. Opet će biti kažnjeni. To je jasno. I zato im sad Vučić baca taj litijum da bi se uhvatili neke teme koje ne dolazi sada odma i da bi onda mogli. Jer Vučiću treba ovakva opozicija i to da se razume. Jer on ne bi mogao da vlada bez opozicije koja se baš ponaša ovako kako se ponaša. Ne bi mogao. Da opozicija počne da se ponaša normalno i da pritom isto sada ne bude i sebe uključujem u sivilo opozicionog nastupa. Da ne bude da sam ja sad tu kao neki moralni suditelj pa kao ja sam s neke visine gledam. Ne. Svi smo mi u ovom brlogu i ti koji nisi direktno u politici, znači svi mi, ukupno gledano, prosto neuspešni smo. Znate kako? Predugo smo neuspešni. E sad, da li ima neko da nas zameni? I to isto nema, jer je ubijen potencijal, ljudi se ne uključuju da se vrate u politiku. Ne uključuju se. A i kako da se uključuje kad ih namagarče? Jer ajde mi da izračunamo, ajde isto jedna računica, ja volim time se bavim kao inženjer, kao doktor tehničkih nauka, valjda bi to trebalo. Ajde da izračunamo samo šac metodom. Koliko miliona evra su građani Srbije uložili u gorivo, prevoz, slobodne dane i tako dalje, da bi dolazili na proteste u maju, junu i ostatak. Znači, koliko miliona evra?
To se sigurno može meriti u nekoliko miliona evra. Čak možda da približimo ako bismo računali i, ne znam, izgubljeno vreme sa porodicom. Evo, to je desetak miliona evra, sigurno. Dobro. Pazite, mi smo svi subota, ceo dan tamo, nazad, ceo dan ste tamo bili. Svojim kolima, o svom trošku, što bi rekli. Znači, to je ogromna uložena energija. Tada je bila priča. Nema odustajanja od zahteva ovih koji su se čitali na svim protestima. Ukidanje frekvencija Pinku, Happy-u, ukidanje tabloida i tako dalje. Smena Gašića i ostalo. Niko nije pomenuo idemo na izbore. Onda kažemo ne, ništa ovo ne važi. Idemo na izbore. Sad ćemo mi vama da pokažemo na izborima. Pa kad vas pobedimo na izborima, onda ćemo sve ovo da uradimo što smo obećali. A zašto je vlast se pravila autistično na te zahteve? Nijedan zahtev nije htela da ispuni. Pa zato što ste vi, kao i sada, zašto bi vlast ispunjavala bilo šta ako vi njima unapred kažete da ćete ući u Skupštinu? I zašto ja kažem ko je spavač u opoziciji? Pa onaj ko je rekao da će ući u Skupštinu. Ja moram da kažem, ja sam razumeo tu vrstu lupinga, jer zaista ni sa 100.000 ljudi, kada je 100.000 ljudi imalo ispred sebe zadatak, ajmo sada da celu noć budemo na ulici. Ajmo da blokiramo institucije, tih 100.000 se stopilo na 3.000. A zašto je... Onda je opozicija rekla, ako vas mrzi da budete na ulicama to vreme, sve vreme, hajte onda, molim vas, jedne nedelje barem izađite kao što ste u ovom broju izašli, izađite na izbore, glasajte za nas, mi ćemo vam ispuniti izbore. Ajde, možda nije... Ista je bila situacija kao pred ove izbore. Lično sam učestvovao u tome. I mogu da posvedočim. I nemam problem javno da posvedočim. Bila je rasprava šta raditi s protestima. Prvo, proteste su oteli oni koji su sebe nazvali samo tehničkim organizatorima. U redu. Oni su imali logistiku, imunitet i tako dalje. E, onda smo mi raznorazni krenuli, jel tako, ajde da vidimo kako da se to sprovede, da se sada ne uništi ova energija. I ja sam bio jedan od ljudi, i ti se sećaš sigurno toga, napisao mi jedan tekst koji je objavio danas, o tome da sve zahteve i sve o čemu pričamo treba da sažmemo u jednu stvar. Čak ne ni u smenu Vučića, ne ni u smenu ministara, nego da odemo ispred Pinka. I da prvo ugasimo taj simbol. I ja sam to sročio u tekst koji je objavio danas. Danas u najboljem slučaju čita jedno 3.000 ljudi, ja ne verujem da više od toga prodaju i ne znam koliko na sajtu. Znači, to nije nešto što je videla čitava Srbija. Kako je Srbija saznala za neki tekst nekog Miroslava Parovića danas? Tako što je Vučić sazvao konferenciju za medije, sa istorijske tri stvari je pričao. Jedna je bila da će nas razoružati. Setite se, kome nađemo jedan metak 10 godina ide u zatvor. To mu je bila poruka. I druga poruka bila Ana Brnabić, konvertirana ostavka na stolu kod Aleksandra Vučića. I treća stvar koja je na tome bila je bila napad na tekst moju danasu i na priču o Pinku. A zašto je bio napad? Bio je napad zato što se Vučić zaista prepao da ćemo mi odvesti ljude ispred Pinka. Ne zbog Pinka. A bili smo? Ne, bili smo kada nije bilo 100.000, nego kada je bilo 3.000. A kada je bilo 100.000, kada je bio vrhunac... Sad i to mogu, ajde sad i taj deo da pričamo. Znate vi, kada neko umre, posle 40 dana se daju zadušnice, zato što se smatra da je tada se telo i um oporavio. To su i religije zaključile i posle psihologija. I psihologija pojedinca i psihologija mase. Ljudi su bili u šoku i u stanju onom u kome su bili nakon Ribnikara i Mladenovca tih prvih nedelja. Nakon toga po prirodi opada šok od toga. Kao što šok kada izgubite nekog najvoljenijeg već prolazi posle tih 40 dana. Ostaje bol, ostaje tuga, ali šok kada ste vi spremni na nešto traje toliko. E, kad vi odete u junu, kada su već odmori krenuli, a ne u maju, to je velika razlika. To je razlika u 100.000 ljudi. E sada, da smo mi otišli u tom momentu kada sam ja pisao tekst, i ne samo ja, nego su i mnogi još pozivali, mi bi se suočili sa čime? Suočili bismo se sa kordonima policije koji bi branili ne Pink, nego američku ambasadu koja je preko puta. Jer je to strateški objekat. I mi bismo bili zaustavljeni pod teškom silom, represijama i svime što bi se tada dešavalo. I to bi bio Rubikon. Posle koga ni za vlast, ni za takvu opoziciju više ne bi bilo nazad. Onda bi se drugačije održavala politička scena. Šta se dešava sad nakon te konferencije koju je Vučić zakazao? Izlaze lideri opozicije. Njih nekolicina, sa istim tekstom.
Svako ko bude pozvao ljude mimo šetalice i mimo kamiona, taj radi za Vučića. I onda nas je šetalica odvela na autoput. Znate, cijela Srbija da izađe, 6,5 miliona ljudi u protest, i da ode na autoput, ne bismo došli ni do Šimanovaca. I ništa ne bismo blokirali. Mislim, bili bismo na autoputu i to je to. Ne bi od toga bilo ništa. Znate, nas su odveli, neko je svesno taj narod odveo tamo da mu se potroši energija. Isti ili slični ljudi danas troše energiju ovih izbora. E to su vam sad, da li su to organizovani spavači? Prvi značajniji događaj posle izbora bio onaj napad na Stari dvor. Jer i da li je to trošenje energije, da li je to dogovoreno, da li je to incident koji nije odgovarao ni jednoj i drugoj strani ili je odgovarao i jednoj i drugoj strani, kako to definišete? Jer opet se postavlja pitanje, dakle kad kažete hoću da budem radikalan, radikalan u kojoj fazi? Da upadate u institucije, da vraćate mandate, da štrajkujete glađu? Radikalan i glup nije isto. I kada hoćete, pa naravno, kada hoćete da se ponašate radikalno, radikalan potez bi bilo vraćanje mandata. Ne treba nikakva krv, ne treba ništa. Kako objašnjavate ovu krv? Pa to vam je, to je isto bila stvar koja je trebala jednima i drugima. Jednima kao opravdanje, drugima kao opravdanje za neuspeh, drugima kao evo vidite majdan. Čini se da je Vučić tu poentirao, jer i on sam kaže opada popularnost njima, nama raste. Mi bismo imali u ovom trenutku odbornika više, oni bi imali par odbornika manje. Pa to je... Jel u pravu ili nije? Pa verovatno da je u pravu. Ali ne zbog toga, nego zbog toga što se narod razočarao što ne vraćaju mandati, što kalkulišu za tim. Ali tad nije bila priča o mandatima. A bila je priča o mandatima. Tad je bila priča hoćete li da priznate ovu kraju, hoćemo li na ulici ili ne. Hoćemo li na ulici ili ne, nemojte nas izdati. Bili smo, tako je. I izdali su ih. Mislim, sad da budemo i to... Znači, ta santa se zaista topi. I mi smo bili zajedno na skupu proglasa. Skup proglasa 30. decembra je bio sa jasnim pozivom. Ne prihvatamo ove izbore pokradene i tražimo poništenje izbora na svim nivoima. To su ljudi iz proglasa pročitali na konferenciji za medije. Na skupu su govorili i neki lideri opozicije. Ne prihvatamo, tražimo poništenje, to znači valjda ne ulazimo u Skupštinu, ali tako? Ja sam sad namerno insistirao, ljudi, moramo da čujemo tu. Nismo čuli ni od jednog predstavnika opozicije tu rečenicu, mi nećemo u Skupštinu. Nego je tu bila Marinika je štrajkovala glađu, pa kao ne možete da je pitate ništa, ona je štrajkovala glađu do tada. Onda, ne znam, ovaj drugi, ovo ispostavio se da onda Lazović odatle otišao u Zanzibar, mislim, na letovanje zimi. Znate, kada vi imate odlučnost, i kada vam nešto znači. I kada vam nešto znači, vi onda. Ako štrajkujete glađu, onda štrajkujete do krajnjih granica narušavanja svoga zdravlja. Zato štrajk glađu nije popularna i nije potrebna metoda. Jer ako krenete, onda morate da istrajete do kraja. A ne da krenete pa da stanete. Znate, u sve sad što mi možemo da pričamo, na primjer, o nekom Vojislavu Šešelju, on kad je štrajkovao glađu, on je čovek se prepolovio. I bila je zaista opasnost da će da umre. I izguro je to što je tražio. A tako što je rekli da je budala da nam umre, dali su ono što je tražio. To je štrajk glađu, to je definicija. Ili ne ulazite u štrajk glađu, nema potrebe. Isto tako, ako kažete mi idemo u Stari grad, prvo u Skupštinu, morate proceniti da li imate dovoljno ljudi, da li imate dovoljno motivisanih ljudi. Ako to nemate, onda ne šaljete poruke koje može posle Vučić da iskoristi protiv vas. I on je to naravno uradio. Naravno. Zašto? Što ima unutar opozicije ljude koji rade za njega, koji ga izveštavaju, obaveštavaju, koji povlače poteze koji njemu odgovaraju kad njemu trebaju. Na kraju, mi smo na ove izbore otišli ne zato što je tražio Vučić, nego zato što je nominalno tražila opozicija. Znači, vaša projekcija je, suma sumarum, vaša projekcija je da ovaj dogovor koji je napravljen u jesen 2023. godine, Vučić pata karta u Beogradu, dobija većinu u parlamentu, opozicija dobija 23% i ulazi u parlament da bi legalizovala sve ranije postignute dogovore, čitaj francusko-nemački plan, i da bi glasala tamo za to. Litijum itd. itd. Opstaje samo ako opozicija izneveri neke svoje... Tako je.
overivače tog dogovora i kaže ne, mi nećemo, mi izlazimo iz ove igre, iz ovog ringišpila, vraćamo mandate. Ruši se cijela konstrukcija. I onda imamo ponovljene izbore. Zato što je Vučić krao. Imamo pregovore o novim izbornim uslovima. Formalno pravno, ako se vrate mandati... Formalno pravno Vučić bi imenovao nove sa svoje liste. Formalno pravno ne može da ostane bez 250 poslanika. Mm-hmm. Ali bi morao, evo, to se isto namješta. Ali je politička kriza takvog intenziteta da čak ni on ne bi to mogu da izdrži. Šta bi on morao? On bi morao, na primjer sad Marinika Tepić podnese ostavku i svi oni, i on bi sad morao posle nekog vremena kad se iscrpe liste, zato svi moraju da podnesu koji su prešli sa liste, onda bi on morao da menja i da umjesto Marinike uvede Stašu Stojanović. To se tako namestilo. Ali zar ne mora da bira sa postojeće liste? Pa, sa liste Srpske, ne, Srbije protiv moraju nasilja. Svi da podnesu ostavke. Znači, cijela lista. Cijela lista, tako ne je. Samo izabrani. Ne samo izabrani. Mm-hmm, znači, dobro. Cijela lista... Što je također problem. Pa kakav problem? Pa da će baš svih 250... Pa nije tu izabrano... Imati jedinstvenu odluku. Pa nije tu 250 njih birano, ne znam, s ulice. Tamo imate 15 entiteta koji su imenovali ljude. I imenovali su najviše po 20 ljudi. Nije niko tu imenovao 150, dobro. Pa da treba kontrolišati 150. Dozvoljavam da sumnjam baš i u disciplinu, ali ajde. Pa čekajte, Demokratska stranka imenovala predsjednika i podpredsjednike. SSP je imenovao predsjednika i podpredsjednike. Pa ako ne verujete u podpredsjednika da će vas zeznuti, ali i ako vas zezne neko, opet to nije legitimitet za Vučića. I onda, ako on to ne uradi i kaže ajde neću Stašu umjesto Dragane Rakić, idem na izbore, izbori dolaze otprilike kada? Na leto kada i ovi opštinski izbori. Tako je. Ali onda izbori dolaze tako da je on u defanzivi. I prema domaćoj i prema međunarodnoj javnosti. Primoran da ih raspiše. Tako je. Ali on je u defanzivi i prema domaćoj javnosti i prema međunarodnoj. Stranci kažu čekaj, ali on nema više, ne može da ispuni ono što nam obećava. Ne, ali stranci kažu čekajte, u ovom slučaju Vučić je taj koji ispoštovao dogovor, a ovi su nas prevarili. Ajmo, puna podrška Vučiću sada. Pa ne, znate kako, ali Zapad je vrlo u tom delu licemeran. Jer Zapad Vučića ne gleda kao nekog svog partnera. Znači, Vučić je sad u poziciju koju je bio knez Pavle 41. godine, tamo s početka. Znači, Englezi mu traže knezu Pavlu da pravi front sa Grcima i da se otvori Balkanski front da bi njihov bio malo relaksiran, a Nemci mu nude i traže samo da prođu sa trupama natovarenim na... I Solunsku luku mu daju. Tako, daju ti mir i daju ti Solunsku luku. I to ti je ponuda. I ti sad krećeš da analiziraš. Prihvatamo ponudu Nemačke, udari nas Velika Britanija, a posle toga nas udari Nemačka jer smo bili verolomni. A onda nas napadnu svi zajedno jer smo... Pa mi smo u toj poziciji sada, nacionalno. Ako to gledate, i onda mi smo u sada... tim zamišljenim izborima na leto, ako se ostvari ova vaša projekcija, procenti idu kako? Procenti idu da Vučić gubi. Procenti da Vučić gubi, jer tada već se pravi nova konstalacija. Tada već kažu, dobro, mi smo sada izgubili momentum. Proći će evropski izbori za evropski parlament. Proći će nominacija za američke izbore. Pada na 30 i nešto posto? Srbija protiv nasilja raste. Ma nema Srbije protiv nasilja posle toga. Posle toga postoji jedna opoziciona lista i s druge strane svi postoji jedna lista vlast. I dobro. To je to. Za kraj moram da... Zato, izvinite, zato je jako bitno. Šta je sad, evo i ovaj intervju... tvoj moj. I generalno zašto ja nastupam na ovaj način. Ja mislim da je potrebno da bi se bilo šta pozitivno u ovom društvu desilo. Moramo da skinemo svi maske ili sami ili jedni drugima i da skinemo rukavice. Ovo je sada bitka bez maski i bez rukavica. To je ona poštena muška, da budem nerodno senzitivan, znači, ali poštena muška bitka. Viteška ako hoćete. Znači, skinuli smo sve ovo razne naslage, shvatili smo da smo grešili, nećemo više nikog da optužujemo da radi za Vučića. Ostalo, moramo da stanemo svi u jedan front, ali postoje preduslovi da bismo jedni drugima verovali. Verovatno postoji neki preduslovi za mene i za svakoga. Niko nije bezgrešan. Ali, skidamo maske, skidamo rukavice i kažemo, ajde. On u takvoj bitci ne može da pobedi. Jer sve njegove bitke su tako što ti ubaci Nestorovića, ubaci vamo Milicu, ovog, onog, pa digne, pa malo. Ne. Raščišćavamo sa time i zato je trijaža ko ulazi, a ko ne ulazi u parlament bitna. Za kraj, kakav je film Napoleon? Pa klasičan engleski.
Znači, vizija Engleza koji mrze podjednako i Francuze i Ruse. Znači, ima rusofobije. Apsolutno. Iako su bili saveznici. Prikazani su kao apsolutni divljaci koji kolju i izlazi šuma. A vi ste tamo otišli da vidite kako Rusi gaze Evropu. Pa dobro, ja sam to odgovorio jednom. Ali, i niste to videli. Ali istina je da su Rusi tada, jel tako, ušli u Pariz i istina je da je tada Rusija bila najmoćnija država u svetu, ne samo u Evropi. Da. I istina je, sa druge strane, istina je da je Napoleon bio vrlo pozitivna istorijska ličnost bez obzira na sve žrtve, ali je proširio ideju Francuske tako revolucije, jer je napravio moderno pravo, jer je napravio moderne države u pravom smislu te reči. Znači, tu su istine sa obe strane, znači i da su Rusi iskoračili i da su Francuzi posljednji put nešto veliko u svoju istoriju uradili. Tako da to jeste Napoleon kao ličnost, zato i nije slučajno posle Isusa Hrista najnavođenija ličnost u istoriji, zaista značajna, a film je vrlo prosečan, zato što je rađen ideološki, znači očigledno zapadnjaci ne mogu da pobegnu iz svoje ideološke matrice. Hollywood je uvek bio deo političke propagande, pa jednog krila, jedne Amerike. Jeste, ali onda je to dobro imati uvek na pameti. Znate, jer mi ćemo za njih ipak biti, čak i Francuzi ti, bit će jedna kontinentalna država, i oni kažu mi kao ljudi koji vladamo morima, mi smo ipak superiorni. To je njihov stav. E sad, na nama koji ne vladamo morima, jel te, da dokažemo da kontinentalna Evropa kao kolevka civilizacije, kao kolevka makar ove civilizacije koju mi danas poznajemo, da ipak je snažnija od te anglosaksonske. I mislim da ćemo mi u narednom periodu, a to je sad ta geopolitika, da ćemo mi ipak posmatrati neke procese koje liče na ove procese koje je radio Napoleon, samo što neće ići sa zapada, nego će ići sa istoka. Kako ste mogli dok ste gledali film Napoleon da tučete nezaštićenu ženu koja vas na Twitteru optužuje da ste zajedno sa slavnim bokserom teške kategorije Dejanom Petrom Zlatanovićem, dakle, širite nasilje, taman kad se Srbija oporavlja od nasilja? To postoji neki niz lažnih profila na društvenim mrežama. Koliko ja znam, iza najvećeg dela tih profila stoji Bezbednosna informativna agencija, koja preko tih profila pakuje razne priče i služe ti profili da vas, na primjer, eto, naprave nasilnikom ili nešto tako, ili da vas optuže da ste izdajnik ili tako nešto. Tako da, zašto sam se ja našao na meti toga, pa čini mi se da bi, a to i čujem od nekih, da kažem, svojih laufera, ne odgovara nikako ni ovo što ja pričam o opoziciji, ali pogotovo ono što pričam o Vučiću. Znate, to se dolazi u danu kad sam ja ismevao na jedan način koji ljudi razumeju ovu priču o, i to baš kod Dejana Petra Zlatanovića. Znači, ja sam se uključio kod njega iz Novog Sada, nisam bio u Beogradu, i onda sam se ja uključio i objašnjavao upravo da taj ekspo, da je to vašar, da ljudi treba gledaju koliko su pečenja, jeli, ove godine, a ne 2027. i te džinđuve i to. E sad, Vučić ne voli kad čuje zdravorazumska objašnjenja koje ruše njegovu konstrukciju. I onda on onda gleda to uvek da zatrpa. Tako da čini mi se da je to jedna takva operacija. Drugo, ja sam isto pričao, propustili smo, važno mi je da spomenem, ja sam pričao i tu priču za EPS. Vi imate da mesec i po dana u zemlji koja će to da bude lider IT-a, lider veštačke inteligencije, mesec i po dana je srušen informaciono-poslovni... Napomenuo sam kad ste treba rekli da... Informaciono-poslovni sistem u EPS-u. Da EPS treba da gradi tamo neke... Mesec i po dana... U stvari da kopa litijum, a mesec i po dana... EPS treba da dobije litijum, EPS treba da drži ugalj, EPS treba da drži strateške resurse... Ali u kakvom je stanju sada? Ali EPS treba, kao i država, što je u lošem stanju, da se reformiše i da na njegovo čelo dođu ljudi od integriteta i znanja. Znači, posle katastra, EPS. E sada, u EPS-u, i to sam ja uputio tužilaštvu i doneo sam to da pokažem ovde, znači ja sam uputio tužilaštvu pre nedelju dana, jedan dopis, evo ga, gde sam od tužilaštva tražio po zakonu o informacijama od javnog značaja, da pitam, dobro, mesec i nešto dana nakon, kako kažete, nezapamćenog hakerskog napada, da li je formiran slučaj? Da li su rađene određene istrage? Pa sam onda, baš kod Dejana Zlatanovića, i zato je BIA reagovala, pričao, pa čekajte, moramo da radimo istragu, to je država mora da radi istragu kako je došlo do hakerskog napada. Ispostavlja se da do hakerskog napada došlo preko softvera koji su kupljeni od brata Ane Brnabić. Pa sam onda postavio pitanje da li je brat Ane Brnabić pozvan u svojstvu svedoka ili u bilo kom drugom svojstvu da objasni kako je strateška stvar pala preko njegovog softvera.
I još jedno pitanje sam tražio da se kaže ljudi, a da li možda postoji verovatnoća da je hakerski napad pokrivalica za peglanje bilansa u EPS-u? Jer smo mi u toku prošle godine imali nezapamćene stvari, a to je da je iz države se na jedan netransparentan način izvozila električna energija. I to je otkriveno 5 dana pre pada informacionog sistema. Šta se dokazalo? Da su brojne firme iz Rumunije i Bugarske ovde otvorile svoja predstavništva, dobile ekspresno dozvole za trgovinu električnom energijom. I jedna od tih firmi iz Rumunije je izvezla električne energije iz Srbije za prvih 9 meseci 2023. godine u vrednosti od gotovo 200, gotovo 300 miliona evra. Evo reću vam tačan iznos, to sam naveo u toj prijavi tužilaštvu. 282,9 miliona evra je izvezla firma koja se zove, SCM Power, koja je ćerka firme Energy Distribution Services iz Rumunije, koja ima ukupno 2 zaposlenih, to su brat i sestra ti Rumuni koji su inače vlasnici ove firme u Rumuni, i koja je samo za 9 meseci prošle godine izvezla struje za vrednost 282,9 miliona evra i time je postala 5. po izvozu iz zemlje. Kad vam ja kažem da mi nemamo proizvodnju bilo čega, firma koja se osnovala 2022. je postala 5. po izvozu za manje od godinu dana. Šta se ispostavlja? Dakle, ispostavlja se da je očigledno rađen reeksport struje. Da je struja iz Rumunije samo fiktivno dovođena našim vodovima kao prebacivana u Srbiju, pa ponovo vraćena u Rumuniju. Ili čak nije uopšte ništa rađeno, nego da je samo papirološki se radila priča. E sad su strane, agencije počele to da gledaju. To je kao pranje struje umesto pranje para. Pa to je pranje para. I onda imate pad sistema koji traje mesec i po dana i iza toga... Da bi se ovo prikrilo. To se pegla iza. Jer vi sad morate da objasnite gde, šta, kako, koji ugovori, šta se potpisivalo s ovim Rumunima, šta nije. Kako se desilo uopšte da se ta struja nađe u našem sistemu, pa da izađe iz našeg sistema? Da li se našla, da li izašla? Ja sam sve to poslao tužilaštvu sa pitanjem, ljudi, ajde malo da razgovaramo o najvažnijoj strateškoj firmi u ovoj zemlji. Pričamo o tricama i kučinama, ovo su jako bitna stvar. E, znate sad šta je zanimljivo? Ajde sad taj napad bije s tom lažnim profilom i ženom koja ne postoji. I tu sam podneo prijavu tužilaštvu za visokotehnološki kriminal, da kažem ljudi, hoću da se utvrdi ko je ta osoba koju sam ja u ponoći u Beogradu jurio dok sam spavao u Novom Sadu u svom stanu. Mislim, tražim i to da se utvrdi, što neće nikad, zato što je to, kažem, bin profil, ali zanimljivo je da na ovu temu EPS-a gotovo niko neće da ulazi dublje u analizu i da čak ni opoziciji to nije interesantna tema, ni opoziciji, ni medijima to nije interesantna tema, što mene dovodi do jedne druge bojazni, a to je isto Vučić najavio iz Davosa, a to je da ćemo dobiti američke strateške partnere u energetici. To znači da je EPS već obećan i da je u stvari ovo čišćenje delom i zbog toga, dakle da se sravnaju što više računi, da ovi Vučićevi najbliži saradnici, njegov kum i drugi koji se bave trgovinom struje, ne mogu da budu dovedeni direktno u dodir sa takvim ozbiljnim kriminalom, jer to je ozbiljan kriminal, jer oni u svemu što rade onda preteraju. Znate? I onda mi to govori da isto tako neki ambasador kaže, e, nemojte ovim da se bavite. Jer je potpuno neverovatno. Pazite, ja ispričam jednu vrlo utemeljenu priču sa licima, sa povezanim događajima i sve je apsolutno jedno za drugim vezano i logično. I da ni jednom velikom mediju to nije bilo interesantno. Ne čak mene da ugoste, da kaže, ajde, ovaj neki Parović, on je nekredibilan, kako god mogu to da proglase. Ali da se oni pozabave i da mi mesec i po dana imamo 5 vesti u medijima, od toga se vrti uvek ista. Ne rade šalteri u EPS-u. Pa šalteri u EPS-u je najmanji problem što ne rade. Najveći problem je šta se dešava iza, šta se pegla, koji bilansi se peglaju i ko ima korist od toga. Dakle, to je nešto što je meni fascinantno, ali mi govori da smo mi, ako se nešto zaista drastično ne desi, da ćemo mi ovu 2024. godinu završiti bez Kosova, sa unitarnom Bosnom, sa procesima koji će tamo dobrano odmaći u tom pravcu, bez Telekoma i bez Elektroprivrede Srbije. I to bukvalno će brzo da ide. Neće biti... Gledat će se ova emisija i na kraju 2024. godine, pa ćemo proveravati. A sve kod je to moja bojazan. Ok, proveravat ćemo ove predikcije. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vama na prilici. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju.
bez ustručavanja.